dragi moj Rale. 3, 2, 1. Bam! Capa rapa, evo me. Nazad, do dušu bio sam jedan podcast, koji je to bio, 31.8. ali ovo je evo, prvi u 9. mjesecu. Sinke, koji broj Sinke, ajde da i to ispucamo. 88. A, vidiš kako je rekao u množini da ga ne bi ovaj, nabacio na Rimu. Ovaj. Miroljube, živio, šta ima? Gde si, Ratko? Pa ja eto, došao malo u zapadne krajeve Ilirskog carstva. I, ovaj, bio sam pre mjesec dana i sa jednim prijateljem, bili smo tu ovaj, na terapiji kod čuvenog doktora Marka Žigrovića i ja se javio, rekao, aj ako ste tu da možda snimamo i tako. Međutim, kaže, vi bili na godišnjem odmoru i onda ja ukapiram, vi snimate 15 dana godišnje, snimite emisije za celu godinu i onda 11,5 mjeseci ste na godišnjem odmoru. Rekao, to mi se sviđa. I tako, i onda bili smo tu 2 dana u Zagrebu, pošto Hrvatska nema samo najbolje fudbalere, iako ne može nikad osvojiti svjetsko prvenstvo, pošto menadžeri sastavljaju reprezentaciju, a najbolji fudbaleri sede na klupi, jel tako? To je to, da. Marko Livaja, Mislav Oršić i ostali. Ali, poznate da Hrvatska ima najbolje fudbalere, ali ima i najbolje lekare za sportske povrede. I onda, kad ne mogu da se reše malo teže povrede, u Srbiji ili u Bosni. Ima u Bosni dobrih stručnjaka i u Srbiji, ali ne mogu ove teže povrede. Pa dobro, Modrić je bio kod u Beogradu kod nekakve doktorice. Pa bio je kod one isto u Brizgova krvnu plazmu i ovo. Ona, bolje da to ne komentarišem. Okay. A najbolji stručnjak, pošto doktor Milisa Nikolić radi u Švajcarskoj samo sa uskim krugom ljudi i do njega je skoro nemoguće doći, ali eto, pojavio se stvarno jedan sjajan stručnjak, mlad dečko, ja ne znam, ima oko 30-35 godina, doktor Marko Žigrović iz Zagreba, to je inače plemićka familija Žigrović, i pošto ja pratim malo tu istoriju, iz Zeline, i stvarno čovjek zna šta radi, mislim, neko će ja kaže da preterujem, ali stvarno meni je život spasio, čovječe. Ja kad sam imao povredu leđa, ja nisam znao šta je to, da li reko, da nije kamen u žuči, čovječe, mislim, nemoguće, ili bubreg, ili, mislim. A u stvari, ja sam tu nešto se vozio kolima, imao sam neke ture i ovo, ono, nisam bio mnogo fizički aktivan i od tog sedenja u kolima i ovo, ono, upalio mi se jedan mišić, na leđima i to je, samo sam se ujutro probudio, oči iskaču. Znači, ja sam mislio i onda, rekao, daj možda kamen u bubregu, ali kako kamen u bubregu, ja pazim šta jedem i pijem. I i onda shvatim da je ili je mišić ili je nešto sa kičmom od dugog sedenja. Iako se ja razgibavam, ali nije to bilo dovoljno. Eto, imam još malo, pa 60 godina, moram malo više da sam fizički. Ja mislim, treniram, ali kad si puno u kolima, onda možeš da stvarno da nagrabusiš. I ja bio tu kod ovih nekih koji su dobri u Srbiji, ma kaki, ne može niko to da reši. I ja zovem Marka, reku, Marko, da mogu dođem da me pregledaš, da ovo reši. Kaže, znaš šta, ja sam u Tazbini, u Hercegovini, kaže, bit ću u Zagrebu, a to je bila sreda, ja ga zovem. Kaže, bit će u ponedjeljak sam u Zagrebu. Ja, ko deda, čekam ja ponedjeljak, znaš šta, ono, oči iskaču, ja pijem neke deksomene protiv bolova. Ma kaki, čoveč, ja ono, znaš, kad sam se ja molio Bogu, rekao, Bože, ili mi uzmi život ili me spasi, mislim, ovo ne može se izdrži, znači, nema spavanja, čoveč. Znaš kak' i boli, k'o da me neko nožem tu probada u leđima. Kaže on, ako hoćeš da dođeš u Hercegovinu, ja upali navigaciju, ovo 10 sati, bato. A Marko svuda sa sobom nosi onaj montažni sto za masažu. Jel on gde god se pojavi, samo iskače, evo došao Marko, iskaču babe, tetke, strine, ono, kljakavi, grbavi, iskaču. Marko, ono, otvara sto, pegla tamo, razume, ne odvaja se od tog stola svuda i on ide za Hercegovinu i nosi taj sto u gepeku. Kaže, dođi ako hoćeš. Ja odmah krenem i vozio sam se 10 sati i stignem nekako. I on me ispegla, čoveče, znači, život mi spasio, majke mi. I posle rekao, moraš još na jednu terapiju da dođeš. Samo nemoj nikome kaže, dok me pegla, drao sam se ko jarac, čoveče. Znaš kako, ono, oči iskaču. Kaže, moraš da izdržiš sad. I posle sam bio još jednom u Zagrebu, na drugoj terapiji, tad sam, ono kad sam bio kod tebe, kad smo snimali emisiju, to je bilo tada. U stvari, ne, nije bilo tada, tad se nismo uklopili, nego par sedmica poslije toga
kad sam išao u Prijedor na Guslarsko veče. I sada ovaj moj prijatelj, Ilija, instruktor borilačkih veština, on je nešto se povredio. On je i rane mu je razvaljen i ovo. On mora da dođe više puta kod Marka, ali nogu ne može da hoda tamo po planinama. A to je sportska masaža ili kiropraktika ili sve? A znaš šta, Marko Žigrović je završio ovu zvaničnu medicinu, tu neku školu. Nisam ga pitao šta je tačno završavao. Ali je posle išao na seminare kod najboljih stručnjaka za sportske povrede, jer se tu kod tih ljudi koji se bave privatnom praksom, kod njih se uče ti fazoni. Znaš, ljudi koji ulažu. Znaš, ove zvanične medicinske institucije ulažu i ne ulažu, ali ovi privatnici, oni baš ulažu i oni organizuju povremeno seminare i to se naplaćuje ono žestoko, ali tu stekneš znanje koje posle možeš da umnožiš višestruko. I on je tu bio na mnogim tim seminara kod tih najboljih stručnjaka i onda je on to sve kompilirao i stvarno nema tajne za njega. I ne samo što zna, nego i on ti tačno pokaže, znaš, na telefonu ti pokaže, evo vidi, ima tamo neki u 3D animaciji, evo vidi, ovo ti je mišić koji ti je porođen zbog ovoga, mislim, može baba da razume i on ti objasni šta će da uradi sa tvojom terapijom, mislim, gde je problem i šta će da radi. I stvarno je vrhunski. I došli smo i čovječe, rešio mu nogu, se oduševio. Tako da smo dolazili u Zagreb, da nema Marka Žigrovića, ja ne bi ni došao dolazio u Zagreb, te viš, tako da, eto, Bog da, to ja tako. Da, ja sam tebe u biti bio poslušao, pa sam ošao na ovaj Camino de Santiago, 450 km sam odhodao, pa sam malo izgubim sala, bio sam, kad sam zadnji put bio sam se malo, Nesam se, jesi malo. Sam se fino malo istresao. Znači, moraš ideš u Santiago, pošto ovde u Hrvatskoj nema staze za šetnje. Pa to je to, da. Tamo su označe, da, ako niš druge, nateraju me, da. Da, vidio sam da umeđu vremenu, izuzev tog što si pravički milijun pregleda imao kod nas, što je ona, nama veliki uspjeh, Balkan Info, povratak u Balkan Info, to mi je onako nekako interesantno, pogledao sam. Inače, intervju, podcast, kako god to nazvali, ima se već nekakvih desetak dana, ali tako. Da, kako da. To da ste došli na zelene grane opet zajedno i to? Pa znaš kako, kad su ljudi razumni, sve može da se reši. Znaš, ako postoje neki problemi, ako postoje neke nesuglasice, pametni ljudi to mogu da reše. Ako je neko nekome nešto dužan, on se izvine pa vrati to što je dužan. Razumeš, I kad su ljudi razumni, to se sve, naš poznati razbojnik Adolf Hitler je govorio, kaže, pobit ćemo tu gomilu svinja, a posle ćemo se izvinuti. Znaš, kad postoji neki problem, nije dovoljno da se ti nekome izvineš ako nekoga povrediš, nego i da nadoknadiš štetu koju si učinio, razumeš, tome koga si povredio. Tako da, svu štetu koju sam ja naneo Balkan Info, ja sam nadoknadio. Eventualnu štetu koju su oni meni napravili. Nije to bila neka šteta, to je više ovako bila je neka komunikacija koja je bila malo ovako neadekvatna. U svakom slučaju, ja razumijem te ljudi iz Balkan Info, mladi ljudi, svako možda pogreši. U svakom slučaju, oni su bili maksimalno korektni, kontaktirali su me. Mi smo to rešili jako brzo. Znači, tako da... Mislim, Bog je preko njih uradio veliki posao i tako da ja bih volio da sutra se izglede odnosi između svih ljudi, konkretno Balkan Info. Volio bih da Teša izgledi odnose sa ljudima koji vode Balkan Info i da to bude, znaš, da nema te nesuglasice i tih, kako kaže Isus, blago onima koji mir grade jer će se sinovi Boži nazvati. Tako da... Čini mi se da je to da se Teši više, mislim, bio je sad tu prije jedno dva mjeseca, čini mi se, gost. Da sam ovo zasjetio vođenja i to. Tako mi se činilo, a sad možda nije. Pa znaš šta, Teša je sigurno jedan od najboljih voditelja na našim prostorima. Sigurno među prvih pet, neću sad da kažem po mom mišljenju na kom je mesto među tih pet, da se ovi neki drugi ne naljute, ali među pet najboljih voditelja. Jer znaš šta, puno za emisiju znači kada je dobar voditelj. Mislim, ovaj tvoj podcast i Sinišin, to što vi radite, ima veliku gledanost zato što, sad nije ovo neki komplement za tebe, ali realno jeste,
ti umeš da postavljaš pitanja, da ovako malo, nekad i malo provociraš, malo odad, ali sve pristojno, da to ima jednu dinamiku, razumeš, da gledalac, ja znaš, kad neko gleda i ono bude mu dosadno, posle 5 minuta on menja kanal i tako dalje. Tako pa da, dobar voditelj je, dobar voditelj je 95% podcasta, a Teša je vrhunski voditelj i sa njim ne može da bude loša emisija, jer on, znaš, on ovaj, kad počne da postavlja pitanja, nikad ne zna šta će da... Mislim, on kao, pričat ćemo Miroljube, ovo, malo, ovo, može, ako može. On posle priča, ono šta mu pada na pamet, ono, znaš, samo bombarduje. I onda bude dinamično, znaš. Mislim, dobar je Aleksandar Paković. Tako da, ovaj... Teša je u nekoj svom filmu i... Tu je on radio sa nekim ljudima, sa nekim profilima ljudi, gde ti nemaš tu neki veliki prostor, razumeš? Ovaj, tako da je on tu iscrpeo to, tako da sad malo dok napuni baterije, dok mu se neke nove ideje... Pa da, otvorio, mislim, i svoje projekte, ali čini mi se da... Ovaj, pa da, bilo bi najbolje kad bi se vratio na Balkan Info, a sad... Pa ne znam šta je bilo najbolje... Koliko je to realno, ovaj, koliko je to realno... Ne, ja samo govorim da je dobro da ljudi... Da ljudi koji su sposobni, ljudi koji vode Balkan Info su ipak sposobni ljudi, čim su napravili takvu priču. Ovaj, možemo i sada pričamo koliko je moj tu doprinos bio i Tešin i tako dalje, ali ipak su to sposobni ljudi i dobro je da ljudi koji su sposobni, a Teša je svakako sposoban, da između sebe sarađuju, da nema tu nekog trvenja zbog nekih stvari koje nisu neophodne, tako da nadam se da će da se izglede odnosi. Ja da, ljudi stvarno i rade, mislim, Balkan Info je izbacio ogromno sadržaja, to je baš ono posao pravi. Ovaj. Dakle, šta kažeš, ono, mislim, čini mi se da je od zadnjih puta još veći broj podcasta, pogotovo u Srbiji, znači, onako, ko gljive posle kiše niču podcasti. Neki su bolji, neki su loši, ali, ono, podcast scena je eksplodirala, da. Pa znaš šta, pravo ti kažem, ja to ne pratim, pratim... Dijalog podcast koji vodi Vlada Trifunović, jer on tu dovodi, dovodi dobre goste. Pogledam neke tvoje podcaste kad su neki gosti koji su meni zanimljivi, koji imaju šta da kažu, a ima u Hrvatskoj, ima ove ljudi koji imaju šta da kažu. Slušao sam razne priče o Vedranu Bađanu, iako njega nikad nisam ovaj, ranije pratio. I snimao sam s njim jedan podcast, čovjek ima stvarno širinu i kapira, znači sve kapira, ono, ovaj, kada smo odrasli zajedno, tako smo se oko svih stvari lako složili, ako je on ima tu neka pitanja i tako dalje. Tako da ima kvalitetnih ljudi ovaj, ovde u Hrvatskoj i to je, jer ipak, mislim, ako gledamo istorijski, ovo gde mi živimo, što oni zovu Balkan, to se nekad zvalo Helm, nije se zvao Balkan, to je po zvaničnoj istoriji, kolevka evropske civilizacije, jer u 8. veku pre nove ere ovde su došli, kako kaže Herodot, otac evropske istorije, došao je taj Kad sa njegovim sinom Ilirijem, odnosno njihovi potomci, i odavde su ti Iliri doneli pismenost koja se proširila po celoj Evropi. Tako da je ovde kolevka, i ovde su najkvalitetni ljudi. Mislim, nije da sad ja hvalim ovaj, prostore tog Ilirikuma ili posle to bio Jugoslavija, Balkan, iako taj Ilirikum je širi nego Jugoslavija. Ovde su najkvalitetni ljudi u Evropi sigurno. Znači u Evropi sigurno. Tako da ovde ima ljudi i ovde ima podcasta zato što ovde imaš ljude koji imaju šta da kažu. Aj ti uđi na neke nemačke ili austrijske ili francuske podcaste, tamo svi pričaju istu priču, šupljagu praznog. Ovde ljudi imaju šta da kažu jer imaju jednu podlogu istorijsku i tradicionalnu i tako dalje i tako dalje. Tako da, mislim, ovde su najkvalitetni ljudi i to... Naši ljudi kad odu odavde u inostranstvo, oni se tamo osjećaju superiorno u tom nekom duhovnom smislu. Tamo je razređen materializam, ali mi smo duhovno superiorni od njih. To da pitam, biti imaš pravići 100.000, 98.500 na svom kanalu i nekako mi je logično da i ti započeš podcast, ovaj, sad ćeš dobiti ovaj silver button, odnosno srebrnu paketu, ne znam gdje ćeš obisati do duše, ali... To ću da se slikam odmah da uramim i napisat ću odmah testament ako mi se nešto desi, ako mi padne klavir na glavu, da to... Ovaj, ostavim mojim potomcima da se s time hvale. Pa znaš šta, problem sa podcastima je u tome što to ti je problem isto kao i sa biznisom. Ti ne možeš nešto da radiš ozbiljan biznis jer nemaš koga da zaposliš. Ti nemaš ljude. Znaš, ti sad
Ti kada radiš neki posao, ono, trebaš da imaš živce ko konje, razumeš, jer zabušavaju, lenji, kradu, jer takvi su zakoni u sarnom svetu da se tolerišu svi oblici nemorala i onda to je veliki problem u biznisu. Isto ti sa podcastom. Nemaš ti, mislim, ja kad bi pravio podcast, koga da zovem? Mislim, pozvao bi tebe, pozvao bi ovaj, Vedrana Bađuna, onda, Tešu, Tešu, dobro, Teš je sad busy, on ne bi mogao, ali iz Hrvatske, eto koga, ovog budućeg Nobelovca, Elvisa Dusparu, Ivana Pernara, takođe Ivana Pernara, da nam Ivan Pernar objasni, Ivan Pernar da nam objasni kako će onda spasiti čovečanstvo. Sad spašava decu u Africi, pošto je spasio decu u Hrvatskoj, sad će u Africi da spasi. Tako da, ali nemaš takih ljudi puno. Nemaš ti takih ljudi puno, to su... Jel, pazi, ja sada pričam o futbalu i ovo, mogu bi da pričam sa nekima koji su radili neke rezultate u futbalu. Pa sa Oršićem, recimo. Mogu bi sa Oršićem da pričam, jer Oršić nije klasičan futbaler, on ima nešto malo više, jel... Znaš, ti da bi bio futbaler na nekom višem nivou, ti moraš da imaš i kefalo. Mora mozak da ti radi malo drugačije. Nije ono samo trčiš za loptom i šutiraš i ovo. Mora malo da imaš neku intuiciju, neki osjećaj. Tako da mogo bi sa Oršićem i tako možda sa Markom Livajom i još sa nekim. Ali nemaš ti puno ljudi. Onda skine da snimam podcaste, razumeš? Ne mogu sad zovem Vukojicu Sandića svaki dan i Aleksandra Avramova svaki dan. Mislim, moglo bi, ali to je bilo sad da ja i Avramovi ili ja i Vukojica ili Milomir Miljanić da snijemo, razumeš, svaka druga, treća emisija, tako da, treba da se... Da bi bilo bi gosti, šta je? Pa bilo, pa ne znam, mislim, ja ne znam, znaš šta, ima puno ljudi koji pričaju, ali koliko ljudi radi? Znači, koliko ljudi radi da imaju neke rezultate rade? Znaš, mene zovu mnogi ljudi kao, je Miroljuba, da se nađemo na piću, na ovo, ono, nemam vremena. Ja hoću da sednem sa čovekom koji nešto ima neke rezultate rada. On mi pokaže, pošle mi javi se na mail, možemo se vidimo ovo, ono, ja vodim taj kanal, radim to i to, razumeš? Ja uđem i vidim, ozbiljan čovek ima rezultate i sa njim imam ja vreme da se vidim. Ovako neki koji ništa ne rade u životu, ja nemam vreme da se ima, a ti koji ništa ne rade, oni najviše pričaju. Znači, brate, da vidimo šta si ti uradio u životu, si pokrenuo neki privatan biznis. Možeš nebrušeni dijamanti, znaš ovo. Da, nebrušeni dijamanti, da, ja sam nebrušeni dijamanti. Razumeš, ili imaš porodicu, kakve su ti deca? Razumeš, idu ti deca u debilanu i ti mi pričaš o porodici. Pa kakva ti je to porodica, deca idu u debilanu, razumeš? Ti si radiš u sistemu za 1000 evra. A dajemo se za frkavo, bato, mislim, o čemu da pričamo? Tako da, nemaš ti, to je, stanje je jako teško, mora nešto žestoko da se desi da bi se ljudi pokrenuli neka kataklizma, neki zemljotresi, neki tsunami, nešto natpreno da se desi, da se ljudi pokrenu, da počnu da misle, razumeš? Ali dobro, kod nas je bio i potresa, poplava, svašta nešto i ne čini mi se baš da se ljudi pometili. Pa to je bilo lagano, kao, bilo je 5 zemljotresa za sat vremena, doveli su jednog mog bivšeg profesora, stručnjaka iz geologije na televiziju, on rekao, ljudi, nemoj ništa se brinete. Sve je pod kontrolom. Srbija nije uopšte seizmički trusno pod... Ovo malo što se trese, to je zato što je bio zemljotres u Turskoj, pa sad tlo se sleže, razumijem, samo opušteno, znači, Sevilja valja dolje, diskeca u dvojku, znači, opušteno, znači, nemoj ništa da se nervirate, ništa neće da budaš, ono. To je, znate, pre 200 miliona godina, tektonske ploče, Miki Malos. Dobiti Milan ovaj, da. I onda šta, razumeš? I onda ljude se uljuljkavaju, razumeš? Dok ih ne bude zviznulo. To je isto kao kad ti pričaš ljudima o zdravlju, razumeš? On se ismeja, ovo, ono. Krvne žile zapušene 80%. Ma bio sam na analizi krvi, sve super. Samo se skljoka jedan dan padne. Razumeš? Bio dobar čovek, zdravo, živeo, umro preko... Odjedno... To se zove sad sindrom iznenade smrti, to se vidi. Da. Pa tu imaš i kod dece, a imaš i kod odraslih, razumeš? Tako da... A bio dobar čovjek, zašto je naš ovo ono? Da, evo te. Tako da, ali ima da znaš kako se to rešava. Taj problem se rešava tako što trebaju da se otvaraju nove bolnice i da se prave novi putevi. Jer ti kad imaš dobre puteve, onda hitna pomoć može brzo da stigne do bolnice. To. Razumeš? I onda ti nećeš imati bolesne ljude. Naprimjer, ovi ljudi na našim prostorima koji govore ovim našim jezikom,
mi smo svetski prvaci, nismo u fudbalu. To su košarci, dobro, sad je. Ne, u košarci. Polufinale. Tako, nismo svetski prvaci, ali smo svetski prvaci po broju obolih od srca i krvnih sudova. Svetski smo prvaci u boju po broju obolih od raka. Ja vidio sam to. Po pušenju smo isto svetski prvaci kod muškaraca i kod žena. Po broju umrlih na hiljadu stanovnika smo isto. Ja ne znam kakvi su statistički podaci. U Srbiji dnevno imaš 550 abortusa, ne znam koliko ima u Hrvatskoj. U zadnjih 10 godina, evo sad je bio popis stanovništva u Srbiji, za 10 godina se smanjio broj stanovnika za negde oko 650.000. Zatvoreno je u Srbiji osnovnih škola za 10 godina, zatvoreno je 203 škole zatvoreno, u Hrvatskoj 158 škola osnovnih zatvora, nema dece. Razumeš? Da, dobro, naša djeca su u Njemačkoj i u Irskoj. Da. Tako samo su se prebacili. Samo su se prebacili u druge škole, inače broj djeca se znači povećava. tako da, po tim parametrima, razumeš, stanje je, mi smo tu isto svetski prvaci, ali mi se takmičimo i u drugim disciplinama da budemo svetski prvaci. Tako da, razumeš, to je ko ono železnička kompozicija koja srlja u propast, a u vagonima ljudi mrtvi, pijani, drogirani, pevaju, razumeš, tuc, kompozicija ide u provaliju i šta sad ti da pričaš tu, razumeš, to je kako bi još u kafanu da pričaš alkoholima, da alkohol je nezdravi. Sad ću biti koja su uvoze nove stanovnike, znači bit će, polako se izjednačava brojka, znači ono koja je nestala međuvremenu i koja je... Da, to će da bude kao u Americi, ti danas imaš više ovih Meksikanaca nego Crnaca. Da, ja sam vidio u Srbiji ima jako puno ovih, što imaju kose oči, ja mislim da su oni Filipinci, ne znam dakle dolaze, ima jako puno ljudi koji dolaze da rade, pošto nema radne, mislim, nemaš koga da zapustiš. Pa to je kvasne palce, recimo. Da. Ne znam odakle dovode ljude. Tako da idemo u dobrom smeru, sve će biti super, dobro, idemo, sad ulazimo u hiljadugodišnje carstvo, zlatno doba, tako da... Mi smo znači, Evropska unija, Schengen, to je... Vi ste u Evropska unija, sad kad sam dolazio iz Slovenije, ovamo, nema granicu, imaju samo ono što je pre bio granični prelaz, samo sam prošao, sve ono, tako da super. Pa ne, sad će uskoro da se ukine i keš, sve će biti preko kartice, olakšat će nam život, tako da sve ide u dobrom smeru. To je to. Ajde, prije što te pitam za ovu knjigu novu koju si izbacio, mali podsjetnik za gledatelje. Ako niste čuli, do 15.9. traje Oranđina nagradna igra, skeniraj i kuliraj. Kupi Oranđinu u trgovini ili ju naruči u kafiću, skeniraj kod na bočici i sudjeluj u izvlačenjima svaki tjedan svoje razne nagrade poput Air Jordanica, Apple slušalica, Philips One Blade, vouchera za putovanje s kojim ti biraš gdje želiš ići, a osoba s najviše sreće osvojit će putovanje u Egipat. Za dvije osobe, ako se ne smiješ prijaviti, ne brini. Druga nagradna igra Oranđina kreće 15.11. i traje sve do 31.12. Sretno. Evo, možete i ti poslušati. Evo, ja sam probao malo pre ovu Oranđinu, stvarno je mnogo dobra. Znači, bolja nego Coca-Cola. Ja sam do danas pio Coca-Colu, a sad prelazim na Oranđinu. Ja mislim da je u Srbiji živo. Ja mislim da u Srbiji isto ima Oranđina. Tako da, ljudi, ovo je ceđena pomoranđa original iz Hrvatske. Znači, nije GMO, nije prskana, znači Oranđina, a ima i ova Oranđina crvena, to je sa ružem, sa ekstrakom ruže. Mislim da nije, ali da. Pa ne, ja mislim da piše ruže. Ha, dobro. Ili malina, ali nebitno, u samom slučaju original, ceđeno, nema hemija, nema nikih veštačkih konzervanasa, znači nemoj da pijete više kao kolu, samo Oranđina. I bolje će mozak da vam radi, pogotovo ako idete u školu, da onda ćete bolje da zapamtite, znači dok učite, pijete Oranđinu i simat ćete sve petice i vaša mamica će da bude razadovoljna. A ne treba djecu na petice, treba, trice su dobre, isto nije. Šta ti to na majici ? Pa znaš šta, ja kad dođem u Hrvatsku, pošto u Hrvatskoj se isto istorija slabo promoviše i manipuliše i falsifikuje isto kao u Srbiji, sad kad sam počeo malo više da istražujem istoriju, šta sam sve otkrio, ba to, znači, stvarno, čuveni Hitlerova desna ruka, Jozef Goebbels, ekspert za manipulaciju, je rekao, oduzmite narodu istoriju, u prvoj generaciji bit će kao rulja, a u drugoj će biti kao stoka. I onda su oni nama falsifikovali istoriju, u školama se uči, ja smo nastali od majmuna, tako da,
su Hrvati nastali od majmuna, Srbi nastali od majmuna, Albanci nisu. Niko se ne buni, su jeste, jeste, jeste. I onda se tako, kad polaš ko su nacionalni heroji, kad nešto šalje neki paket, pa kad vidim ono maršala Tita, Moše Pijade, nije mi dobro, razumeš? I onda Đuro Đaković, obro. Đuro Đaković, Ivo Lola Ribar i ostali stručnjaci. I imaš u Srbiji jedan grad, zove se Zrenjanin. On se zvao ranije Bečkerek. Ali su mu promenili imene Zrenjanin po nekom Žarku Zrenjaninu, komunisti. On se nešto tamo nešto napadao Nemci i oni ga upucali i izvukli ga i odveli ga u neko selo, razumeš, da ga leče. I on je tamo kad su ga lečili, on malo prizdravio i tu jedna seljanka koja mu previjela rane, došla i on skočio na nju da je napastuje, razumeš? I ovi seljaci kad su čuli, uzeli sekire, vila i odvalili ga i ubili ga. I posle je komunistička istorija napravila priču kako su tu kuću gde se on lečio opkolili Nemci i upucali ga on, junak se branio, pobio njih 250 i na kraju junački poginuo na juriš kada je ostao na zadnje metku. I onda su nazvali grad Zrenjanin po tom komunisti što je hteo da siluje tu seljanku. I ovaj pas, Josip Broz, kad se pas bacio da ga spasi. Da, pas se bacio, da. I posle Amerikanci na osnovu toga pravili filmove. Samo nisu spomenuli Tita, nego Rambo i Nego Lesije. Lesi, da, i tako Lesi vaća kući. Pa da, oni uzimaju sve te motive iz naše istorije i onda prave američke filmove. I jedna od i onda ti kad pogledaš sve te, na primjer, neke junake iz istorije, oni se smejavaju, ljudi koji su bili požrtvovani u istoriji, oni se smejavaju, mnogi od njih se proglašavaju ratnim zločincima, da su sarađivali sa okupatorom. U Srbiji, na primjer, najružnije zvanična istorija govori o Milanu Nediću, o Kosti Pećancu, o Dimitriju Ljotiću i mnogim drugima, Kosti Mušickom. A postoje mnogi junaci koji su zaboravljeni, o kojima se ne priča. Evo, ljudi ne znaju ove neke osnovne. Evo, ja kad sam pitao tu ljude u Hrvatskoj, oni retko ko zna gde je grob Ana Jelačića, ko što u Srbiji ne znaju gde je grob cara Dušana. I kada je u pitanju Drugi svjetski rat, sigurno si čuo, mnogi ovi lažni istoričari prozivaju, pogotovo ovi lažni istoričari Srbije, prozivaju Hrvatsku i Hrvate, da su oni, ne znam, u Drugom svjetskom ratu ovo, ono, sve negativno. A ovi stručnjaci odavde, naš navijačke grupe se prepucavaju, razumeš? Međutim, istina je potpuno drugačija. Samo što istinu pišu međunarodni prevaranti i lažovi. I svi su čuli za Irenu Sendler, koja je u Drugom svjetskom ratu, to je jedna poljska humanitarna radnica, koja je za vreme Drugog svjetskog rata spasila 2500 dece iz nacističkih konclogora. 2500. A ovaj Baja na slici, koji ovde drži ovo dete, to je jedan Hrvat koji je spasio 5 puta više dece u Drugom svjetskom ratu. Ali za njega niko nije čuo, retki su čuli za njega, zato što je Hrvat. Da je on bio Englez, ili Nemac, ili Amerikanac, to bi bili filmovi, serije i tako dalje. I ovaj čovjek se zvao dr. Kamilo Bresler. On je radio i rizikovao svoj život u Ministarstvu za socijalnu skrb u tadašnjoj okupiranoj Hrvatskoj i svoj položaj je koristio da spašava decu iz nacističkih konclogora. I o tome piše Austrijanka Dijana Obekser, koja je bila udata za Julija Budisavljevića, pa je poznatija pod imenom Dijana Budisavljević. I ona u svom dnevniku piše šta je sve uradio dr. Kamilo Bresler. On je posle 43. bio izbačen iz vlade zato što nije bio simpatičan nacistima, jer spašava decu. I ona spominje i ona govori da je glavna poluga u spašavanju bio dr. Kamilo Bresler. Znači, on se nije bavio time da li su deca ove ili one vere ili nacije, nego daj da spašavamo ljudske živote. U isto vreme, u Drugom svjetskom ratu, u Srbiji su bili ljudi slični dr. Kamilu Bresleru, kao što je bio Dimitrij Ljotić, kao što je bio Vojda Kosta Pećanac, koji su govorili isto što i dr. Kamilo Bresler. Naš zadatak je da spašavamo ljudske živote, da spašavamo narod, a sudbinu rata će odlučiti velike sile. I to je bila ideologija dr. Kamila Breslera. Ali to nije popularno, jer ti nisi bio ni na jednoj od zaraćenih strana, pogotovo nisi bio na strani koja je pobedila u Drugom svjetskom ratu i tebe, ti si zaboravljen. On je posle emigrirao, koliko mi je poznato, negde u inostranstvu i o njemu se jako malo zna.
nije mogu ni da se vrati posle u Hrvatsku. Pa ima, ja mislim, dokumentarac nekakav ovaj... O Kamilu Bristanu? Da, da, da. Ja ne znam, ja sam gledao na internetu, jedva sam našao... jedva sam našao ovu sliku. Ima još jedna slika gde se on slabo vidi. Ovu sam sliku jedva našao i onda sam poslao momcima sa sajta tvojamajca.rs za jedan dan naprave majicu. Stine, Branko Lustig, mislim, da? Hrvat je producent Schindlerove liste. On pravio Schindlerovu listu što nije napravio Breslarovu, što nije napravio Breslarovu listu. Ne znam zašto nije spomenuto. Pa, mislim, iskreno ne znam nešto. Ko finansira, taj određuje šta ćeš da snimaš. Ali pretpostavljam da će i ljevičari i desničari bi se protivili tom, za pretpostavite. Da. Oni mogu da se protive koliko hoće. Ovaj čovjek je spasao ljudske živote i postoji istorijski dokumenti za to. A komunistička propaganda je ova lažna propaganda. Evo sad, bio sam u tržnom centru u Nišu, tražio sam neku torbu za laptop. I postoji restoran, zove se Walter. Znaš, on ima tamo McDonald's, Foodi, ba. I sad ima restoran Walter. I na zidu slika Bate Živojinovića. Ovo glumca, znaš. A taj Walter, to je jedan gerilac koji nije bio komunista. On je bio gerilac za vreme Drugog svjetskog rata i bio je šef gerilskog podzemlja u Beogradu. I to malo ljudi zna. I on je sarađivao sa šefom... gerilskog podzemlja u Hrvatskoj, u Zagrebu, sa Vladimirom Predavcem. I oni su sarađivali protiv nacista. Zato Vladimira Predavca isto ljudi ne znaju i pričaju gluposti protiv Hrvata. Naravno je bilo i među Hrvatima dijabolika i svakakih, ali hrvatski junaci su se pokazali kroz istoriju bezbroj puta i zato Njegoš u svom čuvenom Gorskom vijencu kaže naša braća Sokolovi, Dalmatinci i hrabri Hrvati. I ali imaš ti kome to da pričaš kad su ovo sve isprani mozgu i veruju ovoj goveđoj istoriji. I taj Žarko Todorović, njegov nadimak je bio Walter. On je bio šef gerilskog podzemlja u Beogradu. I onda je Gestapo išao da ga hvata. I oni su tu radili razne akcije protiv nacista. I na kraju su uhapsili Žarka Todorovića. On je uspeo posle da im pobegne. Ali su uspeli nacisti da dođu do arhive šta je radilo to podzemlje u Beogradu. Kao i ovo u Zagrebu, i oni su, sva ta arhiva je došla u ruke komunistima, posle Drugog svjetskog rata. I komunisti su na osnovu te arhive, oni nisu bili komunisti, ni Predavec, ni Žarko Todorović, oni su na osnovu toga napravili seriju Otpisani, gde komunisti se bore protiv nacista, a sve su uzeli literaturu i informacije od, razumeš? Mislim, to je kako se falsifikuje, to je strah. I oni su napravili Otpisane, a Bata Živojinović glumio tu... u onom filmu Walter brani Sarajevo, tako da su oni napravili dugometražni film komunisti Walter brani Sarajevo, on uopšte nije bio komunista, i napravili su tu seriju Otpisani posle povratak Otpisanih, i postoji jedan dokumentarni film koji radi Milosa Samardžić, Zaista Otpisani, gde je objasnio ko su bili otpisi, ima na sajtu, na YouTube kanalu Pogledi. U svom slučaju, i sad ti imaš restoran Walter, po Bati Živojinoviću. I slika Bati Živojinovića restoran. Pazi, on uopšte nije... On glumi nekog komunistu, a pravi Walter je major Žarko Todorović, znaš. Tako da to su... Ali dobro, vidi, ima dosta dobrih strani kanala, Kings and Generals, ne znam, još nekih na engleskom, i gledao sam recimo nekakav dokumentarac Uloga Hrvata u 30-godišnjem ratu, Uloga Srba u bici za Ankaru, recimo, isto interesantno, protiv ovoga Timura Šepavog u bici i takve nekakve stvari koje uopće ne možeš kod nas nekim našim izvorima pročitati, nego onda moraš gledati sa strane kanale gdje to neko drugi napravio. Pa znaš šta, ja koliko znam iz iskustva, to kad stranci nešto prave o našoj istoriji, ja nisam vidio ni jednu emisiju da su oni nešto objektivno prikazali. Tako da ja sumnjam u verodostojnosti tih podataka, oni su tu nešto izmuljali, 100%, razumeš? Dobro, to je više onako analitički, voljno, nije sada nekakva pozadina. Ali ja nisam vidio ni jednu emisiju da su stranci napravili da je bila objektivna istorijski. I ti kad uđeš na ovu, kako ja zovem, pornopedija ili Wikipedia, to se veličaju komunisti, to je falsifikovana istorija. Mislim, to je ono ko da Goebbels uređuje onu pornopediju. Tako da... To ne uređuje ko hoće, ili ne može? Ne može. Evo ti naprijed. Zašto sam ja pokrenuo sajt miroljupetrović.com? Ja kad sam vidio na Wikipediji Miroljub Petrović, kad uđeš, kakve bljuvotine pišu, šta je tamo napisano. Ja uđem da ono da izmenim.
ili kao možeš da menjaš. I ja promenim one bljuvotine, rekao da vidim da nisam napravio neku slovnu grešku. I ja posle pola sata uđem da vidim da, samo da proverim tekst. Kad ono potpuno vraćeno na, na prvo što je bilo. I ja uđem da onaj source da, da se menja i tamo ima poruka koju mi šalje ovaj baja što to uređuje, kao nećeš to promeniti, ha ha ha. Znači, on je plaćen. On je plaćen da truje i Pornopedija ima ne zna se koliko hiljada zaposlenih koji su tu da truju, da, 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 da rade i da uređuju tekstove kako se njima sviđa. Ne, neće onda ti da lažnu informaciju vezanu za strukturu atoma ili za neke molekule, peptide, bla, bla, bla. Ali kada je u pitanju istorija, kada su u pitanju te neke stvari ekstremno bitne, to je, brate, evolucija, falsifikovana istorija, laži. Znači, ja ne mogu da promenim profil Miroslav Petrović na, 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 na Wikipediji, zato što oni koji to uređuju, oni su tu gazde. I ti, ti možeš trenutno da promeniš. Oni to odmah vrate na stranu. Pa dobije notifikaciju, garant da je ovo promenjen članak i onda on... Ovaj, odmah uleće. Vjerovatno je autor on članka, pa odmah uleće. Tako je. Ovaj, i onda ja napravio moj sajt. Ja nisam, ja ne bi pravio moj sajt. Onda sam ja napravio moj sajt miroljupetrović.com. Koga interesuje, ima informacije o meni, moja biografija, moj kontakt, možda me kontaktira preko maila. A ko će da veruje Pornopediji i njihovim lovačkim pričama, nek veruje. Ali, ali to su strašne manipulacije, to je kao da Goebbels uređuje. I zato... Ali dobro, ljudi znaju to, ja mislim da nije... Ma gde znaju? Izgubili su ovaj... Povrenje. Autoritet nekakav. Ma gde ne znaju? Pa pole koliko ljudi izlazi na izbore demokratske. Oni veruju u demokratske izbore. Oni misle, kad izađu na izbore, da će da se promeni, da će nešto da se promeni u državi. Ma da, nekak, ljudi su kovce bez pastira, što kaže Isus. Tako da... Ali dobro, znaš, ono, ovi mladi ljudi koji, koji misle svojom glavom, pogotovo ovi... Ima i ovih starijih, razumeš, ali ovaj, mlađi su mnogo bolje, oni mnogo bolje kapiraju. Za njih je ta informacija, kako Isus kaže, ne boj se malo stado, za, ta, za taj mali broj ljudi koji misle svojom glavom se šalje informacija. Nije to mali broj, evo vidiš, ja nisam vidio koliko je. Vidio sam nešto, bilo je par stotina hiljada, da ima, eto, skoro milion pregleda prošla emisija, tako da prate ljudi, tako da ima ova informacija da, ove, da dođe, da ljudi malo mučnu glavom, da ne budu izmanipulisani. Jer, znaš, postoje, generalno postoje dva nivoa manipulacije. A, to ti kao na početku istorije. A, kada je Sotona rekao, Evi, kad okusiš ovaj plod, nećeš umreti, nego ćeš postati boginja. To je prvi level, da sam sebi oduzme život. A drugi level je kad, ti, kad je Sotona nagovorio Kajina da ubije Avelja. Znači, da ubiješ svog bližnjeg. Tako i danas. Prvi level manipulacije kad ti preko mas medija, debilana i celog ovog sistema, ljude učiš da sebi oduzimaju život i da uživaju tome. Puši, pije, drogira se, mrka, krka, ždere, loče i tako dalje. I on sam sebi oduzima život. To je prvi level. Drugi level, viši level je kad oni uspeju, isti ti manipulatori, da nahuškaju ljude da jedni drugima oduzimaju život. Da su, ne da oduzima život samo sebi. Jer prema demokratskim zakonima ti imaš pravo da živiš kako hoćeš, nemaš pravo druge da, drugome da namećeš. To je Mickey Mouse priča. I ti kad od ljudi napraviš narkomane, nije narkomanja samo heroin je ovo drugo, nego postoje razne vrste droga. Ove informacione droge su mnogo opasnije. Ti onda posle njega nahuškaš medijski, razumeš da ode da ubija druge ljude. I ja sam to video u svom životu kad sam 92. imao sam ta 27 godina kad sam bio izmanipulisan. I otišao ja u Hercegovinu da ja ratujem, da ja branim, da ja... I dođem ja na prvu liniju fronta i ja vidim šta se radi. I slušam na tranzistoru, pošto, znaš, ovaj, čekamo kad će rada se završi. I mi slušamo vesti i oni izveštavaju sa, našeg, sa naše linije fronta šta se ovde dešava. Ja svojim očima gledam šta se dešava, oni izveštavaju nešto 70-o. I ja, brate, spakujem. Rekao, šta je ovo? I to ne jednom, nego 15 puta. I ja spakujem stvari... Doviđenja, prijatno, rekao, nećete vi od mene da pravite majmune. Tako da, ja kad sam svojim očima to video, danas kad oni objave Hrvatska osvojila svjetsko prvenstvo u futbolu, ja ne verujem. Ja mogu da zovem nekog u Zagrebu, ovaj, kažem, jeli prijatelju, jel stvarno razumeš, jel imaš potvrdu te... Ja njima ništa ne verujem. Jer to su taki lažovi. Preko medija se tako laže, tako manipuliše. I šta se radi sad u Ukrajini, šta se radi tamo, šta... Razumeš, ja ništa njima ne verujem. Znači, ništa njima ne verujem. Sveća se pričam jedan prijatelj koji je novinar. Kaže, otiše mi, kaže, kad je bio rat u Afganistanu, znaš.
I kaže, došli mi tamo, mi izveštači kao novinari, ovo, ono. Sleteli mi tamo na aerodrom, sačekali nas tamo vojni kombi, doveli nas tamo u neku prostoriju. Dolazi američki oficir, kao, dobar dan, ja sam major Donovan, izvolite šta treba. Pa kao, mi došli da izveštavamo iz Afganistana. Kaže, evo, izvolite, pitajte, ja ću da vam odgovorim na sva pitanja. Ne, kaže, da mi odemo na liniju fronta da vidimo šta se dešava. Kaže, ne možete tamo, dijete, nije bezbedno. Kaže, vi mene pitajte, ja ću sve da vam kažem. I tako se izveštava sa ratišta, razumeš? Novinari imaju izvore informacije od stručnjaka koji će da ih informiše. I tako funkcioniše ceo svet. Ti ne smeš da veruješ svojim očima i ne smeš da veruješ svojim ušima. Ti trebaš da veruješ i moraš da veruješ onome što kažu stručnjaci. I davne hiljade... Šesti val, kako i da, šesti, sedmi val. Koji tako je. Znači, ti trebaš da veruješ stručnjacima, svojim očima i svojim ušima i svom razumu ne smeš da veruješ. Veruješ stručnjacima. I skoro sam čitao jednu izjavu Dimitrija Ljotića iz Drugog svjetskog rata, koji on je pre Drugog svjetskog rata 1939. rekao, kaže, kako danas reći istinu? Kad ceo svet misli i tvrdi suprotno. Kako reći istinu? I ti danas kad kažeš istinu, oni si smejavaju, ti si budala. Ovi klinci, znaš koliko ja dobijam mailova svaki dan od klinaca? Kaže, Miroljube, brate, u školi ovo, kidanje, bato, ja ne smeš ništa pametno da progovoriš, skoče da se smejavaju, da te maltretiraju, da ovo, da ono. Tako da... Ali to je ona osnovna srednja škola kod se jave svi. Ma sve i osnovna i srednja. Uglavnom, znaš, ono, postaje kritično tamo negde sedmi razred. Mislim, već peti, šesti je ono razvaljivanje. Do četvrtog kako tako? Iako meni pričaju deca koja... Pričala mi jedna devojčica koja četvrti razred je sad završila osnovne škole. Kaže, znaš, kaže, koliko imam ja drugarica koje se hvale da imaju dečka. Pazi, ona četvrti razred, bato, ima dečka. A pazi, onda kreće... 10 godina. Ha, a pazi, onda kreće peti, šesti, sedmi. Već sedmi i osmi razred, to je odvaljivanje. Srednja škola, to da se ne priča šta se tamo radi. To nikome ne smeta, to ide. Tako da to ide u svom smeru. I onda se ljudi čude zašto se dešavaju ti stravični ratovi, pogromi, gde izginu milioni i milioni ljudi kao u Prvom svjetskom ratu, kao u Drugom svjetskom ratu. Ti kad pogledaš... Znači, treći svjetski rat. Pa prijatelj... Ili je cijelo vrijeme traje to pitanje? Pa znaš šta, svjetski rat može da bude kad međunarodni kriminalci to izorganizuju. I oni mogu, oni medijski to nahuške kao kad je bio rat u Vijetnamu. Amerikanci pošalju vojnike, svoju vojsku da ratuju protiv Vijetnama, a preko Sovjetskog saveza naoružavaju vijetnamsku vladu i njenu vojsku. I oni vode rat sa dve strane. Sam sasvom. Razumiš? E, tako i ovde, razumiš? Jer oni uživaju, znaš, ovi ljudi koji su teološki nepismeni, oni misle, znaš, to ratovi od, da oni zarade pare. Nema šta ni da zarađaju pare kada oni kontrolišu sve pare. Kad tiskaju pare, šta pa? Oni, ma već su prestali da ih tiskaju, oni sad pare elektronski samo, razumeš? Evo sad će i da ukinu, sad kad sam bio u Sloveniji, pričao mi jedan prijatelj, kaže, Miroljube, vozio sam, kaže, neke turiste, ne znam odakle su bili, izustala policija, i oni su imali 5000 evra u džepu, nisu, i kaže, policajac, kao, znate šta, u Italiji je to bilo. U Italiji ih je vodio i policajac ih zaustavio i kao, imate keš, kao, imate koliko imate, 5000. Imate neki papir, odakle vam tih 5000? Pa kao, nemamo. I ovi je oduzao 5000, kaže, to će da bude tamo u policiji, kad budete doneli papir, odakle vam tih 5000-ki, onda ćete onda da vratite. I sad će oni uskoro, razumeš, da ukinu keš. Pa već i jesu, gesu ukinuli. I ti sutra, bato, ako nećeš da igraš kako oni sviraju, ako hoćeš da misliš svojom glavom, ne veruješ stručnjacima, ti si opasan za društvo, kliknu dugme, ukinuti sve financije. I to je ono što kaže u Bibliji, neće moći da se kupi, da se proda. Ali znaš kako? To je sve već napravilo u Kanadi, kad je bio onaj prosvjed, pa ime Trudeau kamionđijama uklonio, konfiscirao donacije koje su dobili, sjeća se toga. Jeste, da. Znam da su bile neke incidente. Da, samo mi uzeo pare, dobili ljudi preko crowdfunding kampanje donacije za prosvjed, došao je vlada, ukrala pare ljudima i to je to. Tako da, nije tu stvar toliko treći svjetski rat, znaš. Oni mogu da izazovu rat kad god hoće, huškajući narod, jer narod veruje medijima. Ti si imao sad kad je bila ova pandemija, znaš kako, mislim, za mene je Biblija
najverodostojniji dokument koji se pokazuje istorijski i naučno i na sve druge načine ispravan. I tamo lepo piše da nam oni spremaju rat, glad i pomor. Evo ti kad si imao pandemiju, ti si imao da su ljudi stajali u redovima ispred samoposluga, prijatelj. Ti ako u samoposlugu ne doneseš hranu tri dana, ako ne snabdevaš samoposlugu, za tri dana nema unutra ništa da se jede. I oni su uspeli da ljude uvuku u gradove kao u mišolovku i oni sutra samo zavrinu slavinu, nema hrane, nema vode, nema struje, ti si završio. Mogu da šire zarazne bolesti kakve hoće, razumeš, mogu da rade šta hoće, mogu da te prsku iz vazduha, mogu da rade. Jedina opcija da ti se sačuvaš od toga što oni spremaju jeste ovaj metod koji je primenjivo čuveni Vojvoda Kosta Pećanac, koji je rekao, ljudi, bežite u šume. Znači, gerilski način, ti moraš da se osposobiš da živiš u prirodnom ambijentu. Jer on sutra kad ti blokira bankovnu karticu, kad ti blokira ličnu kartu i sve te dokumente sa RFID čipom, ti ako nisi u stanju da funkcionišeš bez bankovne kartice, ti si ugasio, prijatelju. Zato je ekstremno bitno da se ti... Što savjetuješ? Trampanje, zlato, što? Pa ne treba ti. Ti trebaš da se naučiš da u prirodi možeš da funkcionišeš, da se hraniš samoniklim jestivim biljem. Imaš najboljeg stručnjaka u regionu, Marka Stevanovića, herbalistu. Imaš na internetu njegove videe da objašnja. Ima njegova knjiga besplatno na internetu. Da se upoznaš sutra kako da se prehraniš u prirodi. Čak, ja sam radio video sa njim zimi kako možda se prehraniš. Onda da znaš kako da filtraš vodu, gde da nađeš vodu. To su jednostavne tehnike. Kako da napraviš sklonište u prirodi, kako da imaš, da naložiš vatru, da ovo... Te neke osnovne stvari čovjek ako ne zna, on će morati da bude u sistemu. I zato su, ti kad pogledaš gde su najkvalitetniji ljudi na našim prostorima, to ti je Crna Gora, Hercegovina, Dalmacija. Jer to su ljudi koji su, kad je bila turska okupacija, nisu hteli da se prodaju, hteli su da sačuvaju slobodu, oni su otišli u planinu, u vrlo skromne uslove, i tamo su oni čuvali slobodu, čuvali dostojanstvo, i tu su ti najkvalitetniji ljudi koji posle, gde god dođu, u Beogradu, Zagrebu, Sarajevo, gde god dođu, oni su najbolji. To je posebna, to je generacijama brifovani ljudi, trenirani, vežbani, razumeš, za život u prirodi, za rad u prirodi, za očuvanje dostojanstva, za čuvanje tradicije, istorije. Onda ti kad pričaš nekim o njih, on ti ispriča 25 kolena unazad. Dobro, gledao sam dosta tih videa s Amišima, jedan dio Amiša dosta dobro zna sve te stvari koje se nabraja. Jeste, Amiši da, ali Amiši su jako fanatični i ti s njima ne možeš mnogo da komuniciraš. Ja sam imao priliku s nekim od njih da... Oni imaju svoje, mislim, ovako će bude ljubav za stovom sve, ali ne može s njima da se napravi neka ozbiljna saradnja ili da se od njih nešto nauči. Možeš ti da dođeš kod njih u goste 5 dana, 7 dana, ali ti imaš ljude koji su istrenirani i od kojih možeš da naučiš te neke tehnike. Ja sam bio na obuci u akademiji Dejana Vukojevića iz Požareca u Srbiji, sa njegovim ljudima sam bio u prirodi, u planini gde sam vežbao i gde su mi pokazivali te tehnike preživljavanja. Nisu to neke komplikovane tehnike, ali ako ti neko ne pokaže, ako ti neko ne objasni, razumeš, nećeš znati. I kako se, znači, nije to sad ti samo naložiš vatru, poneseš hepu, kockicu, ima tu tehnike, razumeš, kad duva vetar, kad ovo, gde da praviš sklonište, kako ovo, kako ono, sa nekim priručnim sredstvima. Tu ima puno nekih korisnih stvari ako hoćeš da sačuvaš sutra slobodu kad oni počnu da ucenjuju. Pa dobro, i bolje zna takve stvari nego ne znat u svakom slučaju, mislim. To su životno. Ako ne koristiš, a... Vidi, ti možda radiš sad u Zagrebu, radiš biznis, živiš negde na periferiji u prirodi, kad treba dođeš u Zagreb, radiš posao, dok možda se radi posao. Ali sutra kad počnu da ucenjuju, kad bude stani pani, da si istreniran i osposobljen da možeš da zbrišeš i da ne saviješ kolena pred teroristima i banditima koji uživaju u prolivanju ljudske krvi, koji uživaju u seksualnim perverzijama i u drugim gadostima, da ne pričam. Znači, nije njihov poriv, razumeš, novac. Oni imaju novac u neograničenim količinama. Oni uživaju u ljudskoj patnji, u ratovima. Oni se kupaju u kadi punoj krvi, oni se hvale time i tako dalje, ne pričam. Ali ljudi koji su teološki nepismeni, oni kao, ma ovaj preteruje, ovde nam je lepo. Jer znaš, oni su njih lepo ovde ušuškali u gradu, sve su im dali, tu im je prodavnica, vrtić, Kobajagi ima utakmice, pozorište, mislim, sve blejanje, sve destrukcija. Tako da,
priprema se teren za crnu pogibiju, ali ono što je ohrabrujuće, to je da postoji tvorac koji će da se umeša i koji će da brani one koji ne žele da prihvate taj mainstream pogled na svet i tu globalnu samodestrukciju. Da, imamo tu i kolege u podcastu koji su već su krenuli u taj preperski dio, konzerve su već opskrbili s konzervama. To. Podzemno sklonište, kopaju rupe sad već, to. Da ne previše u fanatizam. Ajde malo, pa ću se vratiti kasnije na to jer imam još nekakva pitanja vezana za to, a malo da i knjigu tvoju novu spomenemo, ispromoviramo. I tako, knjiga se zove Mala škola zdravlja, izašla je, ako se ne varam, u 4. mjesecu, ili tako? Imao si već nekakve promocije. Da, nisam, u toj knjizi nisam spomenuo oranđinu, ali evo sad koristim priliku, dragi prijatelji, oranđinu obavezno svi da pijete, pogotovo deca koja ide u školu, za bolji rad mozga, za bolje ocene, studenti koji hoće da pre roka završe fakultete da piju oranđinu, znači naranđasta i crvena, možda je crvena pomaranđa, nisam siguran, ili je sa ekstrakom ruže. Pa, puno ljudi me kontaktiralo, znaš, vezano, znaš, za zdravlje preko maila i ovo i ono, i onda sam odlučio da napišem jednu kratku knjigu koja će biti sve ovako kratko, koncizno, te neke osnovne stvari o zdravlju. Stari čovjek, to sam naučio u Americi dok sam bio, stari čovjek nema vremena da čita neke knjige. Ja sam teo to detaljno napišem knjigu, 500-600 strana, detaljno objasnim. I onda mi kaže, ja moj prijatelj, Dalmatinac, iz Denvera, Goran Anić, ako gleda, pozdravljam ga. To je sin čuvenog Šime Anića, koji je davne 75. napustio Zagreb, sve rasprodao i otišao u Ameriku. Znaš, ovi mu se smijali kao, daj Šime, šta radiš, kaže, ovde Tito kad umre, ovde će da bude klanica. Pa daj šta lupaš, pa Tito ne može da umre, on je maršal, on će večno da živi. Šime pokupio stvari i porodicu i fiju za Ameriku, nije teo da bude deo ludila. I onda kad sam bio u Americi, upoznam se sa njegovim sinom, Goranom, i on meni kaže, Miroljube, kaže to, kaže, te knjige, to kaže, to neće nikoga čita. To će čitati retki pojedinci, kaže, ono što stari čovjek čita, to su te kratke knjiže, džepno izdanje, razumeš? Ono instant, stari čovjek nema vremena da čita. Tako da sam ja sve moje knjige pravio kao džepno izdanje, kratko, te samo najosnovnije stvari, a tamo sam na kraju ostavio referencije, literaturu, ko hoće detaljnije da se upozna sa svim tim stvarima. Napisam tu jednu kratku knjigu, napravio sam i sajt malaškolazdravlja.com, znači malaškolazdravlja.com, može knjiga besplatno da se preuzme, ko hoće može da kupi. I tu sam objasnio te neke osnovne stvari, jer stari čovjek zaista ne zna ništa o zdravlju, o higijeni. Mislim, to je tragedija od čega ljudi su sve bolesni, od čega oboljevaju. Čovjek je jedni organizam u prirodi koji je bolestan zato što je ta zdravstvena edukacija nula, minus. Tako da je to jedna instant informacija da napišem ja jednu kratku knjigu o zdravlju. Koga interesuje može to da pročita. Ima tu nevjerovatnih stvari koje sam ja kroz život otkrio, koliko ljudi... Evo, sad sam snimao neku emisiju, pričali smo o crevima i čovjek ako nema 2 do 3 stolice dnevno, on ima zatvor. Preko 80% ljudi u savremenom svetu nema 2 do 3 stolice dnevno, znači ima zatvor. I sad ti imaš jedan veliki problem kod žena da ne mogu da ostanu u drugom stanju. A jedan od glavnih problema zašto ne mogu da ostanu u drugom stanju, zato što imaju zatvor. I onda kad žena očisti creva, onda se potpuno relaksiraju ženski reproduktivni organi. I to je ekstremno bitno da žena koja želi da ostane u drugom stanju, da mora da pazi šta jede, da treba da očisti creva, postoji ta jedna formula biljna, creva 1, po recepturi doktora Johna Christophera i doktora Richarda Schulza, koju sam okrečio na internetu, to sam u Americi saznao. Tako da mnoge žene koje su očistile creva su nakon toga zatrudnele. Samo što su očistile creva. A to na ubrzavanje organizma ili klistiranje ili kako? No. Pa najkomfornija opcija je, ima formula sa raznim lekovitim biljkama koje postiču grčenje creva. I onda se creva prazne. Ali ako ti nastaviš da se nezdravo hraniš, creva će dalje da se zapušavaju. Čovjek je po anatomiji biljojed. Najbolje kada je hrana zasnovana na internalnim žitaricama, na voću, povrću, orašastim plodovima. I onda
Zdrava creva se prazne onoliko puta koliko jedeš. Ako jedeš dnevno tri puta, u narednih pola sata nakon obroka bi trebao da ideš na veliku nuždu. Tako funkcioniš u zdrava creva. Treba da se pije dovoljno vode, da se pije oranđina obavezno. Znači, ljudi iza zdrava creva, oranđina. Znači, da se šeta. Znači, fizička aktivnost. Najučestalija rak, najučestalija bolest kod konja je kolika. To je bolest creva. Kad su konji u štali po ceo dan, ne pušta ih na livadu, razumeš, i onda im creva stradaju. Tako i kod čoveka isto. Čovek, jer po evoluciji i ljudi i konji su takođe nastali od placentalnih sisara, od bubojeda, dragi prijatelji. Znači, mi konji smo rođaci, jer smo sisari. To ste valjda učili u školi. Tako da imamo zajedničke tačke i imamo zajedničke bolesti. Čovek isto ima probleme sa crevima zato što je fizički neaktivan, isto kao konji. Tako da, to je glavni razlog, i onda kad čovjek uvede dobre navike, kad je fizički aktivan, kad jede biljnu hranu, kad pije dosta tečnosti, onda se creva dobro čiste. E, a ova formula creva 1, ona postiče da se creva što pre isprazne, jer mogu da se desi mnogo, kad su čoveku zapušena creva, može da dođe do, da se inficira slepo creva i da dođe do upale slepog creva, čovjek može od toga i da umre. Tako da, evo, na primjer, banalna stvar vezana za creva. Razumeš? Mislim, mogli bi da pričam, evo, na primjer, kao epidemija se šire bolesti kod žena, rak grlića matrice. Sad će da uvode neku vakcinu protiv raka grlića matrice. Rak grlića matrice ne postoji kod jevrijki i kod muslimanki, jer su njihovi muževi obrezani. Obrezanje je jedan od osnovnih činova higijene za muškarca. Plus što je polni odnos mnogo, mnogo lepši i prijatniji kad je muškarac obrezan i za muškarca i za ženu. Ali je to higijena i za muškarca i za ženu. I onda sad ljudi se smejavaju, ma daj, šta lupaš ovo. I onda ti, šta god ljudima da kažeš o zdravlju, da treba da je uveče na vreme da spava. Pa ti ne možeš se odmoriš prijatelju kada legneš u 12 u 1. Pa dobro, teško je natjerat odraslog čovjeka da se obreže, to je, nije baš lagano. Pa to je, vidi, najbolji način je da odeš kod nekog, kod hirurga koji to radi često. To su ovi hirurzi koji rade, koji su muslimani i koji rade za muslimane. I oni to rade, na primjer, ja kad sam se obrezivo, dobro, meni je radio obrezanje jedan... A kad si se odrasao dobi, da? Da, ja sam se obrezao 99. 99. godine sam se ja obrezao. 99. tad sam imao 35 godina. Da, pa da. 35 godina. To je lokalna anestezija, 15 minuta, kraj priče. Još kad odeš kod nekog jevrejina ili muslimana koji to stalno rade, on ti to odradi za 10 minuta bezbolan zahvat. To je kod da odeš da ti stavlja plombu na zubu. Znači, bezbolan. E, ako ideš kod ovih urologa i u ovim poliklinikama koji to retko rade, oni od toga prave ceremoniju, to traje sat i po vremena, jer oni nisu tome vični, to retko rade. A ovi rade to, bam, bam, imaš samoupijajuće konce, razumeš, ti to i ne osjetiš, to ti samo odeš kod njega i više se s njim ne vidjaš, nema zavoj i ovo, ono, razumeš. I to je jedan rutinski zahvat koji traje 10-15 minuta, preporučujem. Ja sve ove ljude u Srbiji šaljem kod doktora Sinana Marovca u Novi Pazar, koji je zaista profesionalac koji to radi, mislim, ko na traci, ali kako radi, stvarno, svaka mu čast. A kako, Sinan? Pa čim kad se zove Sinan, ne može da bude loše, da. Pa da, ali, pa može da bude loše ako radi, ako se bavi sa nekim sekularnim tehnikama, ali on se bavi, njegova baš specijalnost je, on ima kliniku gde radi isključivo samo obrezanje. Jer u Novom Pazaru ima puno sva deca koja se, muška deca koja se rode i se kod njega... Pa dobro, mislim da se neće ljudi smijati, s obzirom da danas muškarci idu na ono podvezivanje jaja, kako se to zove. Ne znam. Znaš, kad kao da budu sterilni, to je popularno, pa onda ne bih razlo da bi se smijali obrezivanju, mislim da je to. Ako rade ovo ludost, onda ovo je sasvim da. Ne, ovo je akt higijene. Pa pazi, u Americi je do skoro 97% dece u porodilištima se obrezivalo, najbolje vreme za obrezanje 8. dana. Znači, 97% se obrezivalo, 96-97% dečaka se u Americi obrezivalo, a sad je ta cifra pala na negde 87%, zato što je veliki broj Meksikanaca ušao u Ameriku
i oni su hrišćani, njih to ne interesuje i oni se, mnogi od njih se ne obrezuju. Kako sinke zove to podvezivanje, podrezivanje, kako se to? Podvezivanje? Da, jaja, kako se to zove? A da, nema veze. Nisam čuo da to rade ljudi. Šta rade to? Sjetite. Da, pa rade, on, to ti je popularno sad. To ti... Popularno? Da, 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 sad ti imam... Pa idem ja, ba to. A? Neka tiktokerica je rekla da ne želi uopće biti s muškarcima koji nisu se podvezali. Je li tako? Da. I onda kao, pošto ovaj dobro izgleda, onda je dosta muškaraca koji žele biti s njom, se moraju ocapariti. Aha, pa to da ne bi morala ona da brine o da će dosta u drugom stanju ovo ono. To, bravo, vazektomija, da, to. A, vazektomija, znači to je novi trend. Da, to je trend sad ono, da. Da, ja mislim da će biti neke studije objavljene uskoro koje će pokazati da je to lekovito. Da. I tom se ne smiju ljudi, ali se obrezivanju smiju, znaš. Da, obrezivanju, tako da je obrezanje ti je akt higijene vrhunski, zato u Bibliji, kad za nekoga hoće da kažu da je prljav, oni kažu neobrezan. Mm. I onda kaže, ima neobrezano srce, to je kad ima neke zle misli, stalno nešto planira. Onda kažu, ne kažu prljave misli, nego neobrezano srce ima. Pa kad neko psuje vulgaran, kažu ima neobrezana usna. Neobrezana usta. Jezik, za punom oprat. Da. Neobrezan. Tako da je to akt higijene. Žene masovno oboljevaju od tih problema sa... Zato što njihovi muževi i njihovi partneri su neobrezani. Tako da sam spomenuo sve te neke stvari i mnoge druge stvari u toj knjizi. Kratka je knjiga, može se pročitati za pola sata. Ja nisam okačio, mislim da je urađena i audio verzija te knjige. Pa dok se voze ljudi, moće da... Ja mislim da će, uskoro ću da postavim na sajtu. E, si ti naraciju radio, ti si čitao knjigu? Ne, nisam ja radio, nisam... Da, meni je ovo crveno. Crveno? No, da. Evo, dragi prijatelji, vidite... Koji rade naraciju? Ne znam, imaju neki momci koji to rade i supruga od jednog mog prijatelja javi mi se na mail kao moja žena, ono, nema neka posla. Moja supruga je kod kuće, ima slobodnog vremena ako hoćeš, tako da je ona to isto snima za neke sitne pare. Da, pa čuo sam da to dosta ljudi sluša u zadnje vrijeme, pa mi to zvuči interesantno da bi neke svoje isto... Jeste, to je mnogo dobra stvar. Ja sam to vidio u Americi pre 20 godina. Ja sam se iznenadio, kaže audio knjiga. Kako audio knjiga? A to je u stvari mnogo moćno jer ljudi jako puno vremena provode u kolima. To. I onda pusti, nema on vremena, čita, on pusti, dok se vozi kolima, pusti i sluša knjigu. Tako ja kad se vozim, pustim neko predavanje, kako se zove, ukucam prvo Ratko Martinović, ali vidim nema tvojih predavanja, imaju samo ovi tvoji podcast i onda pustim tako neki podcast i nekog pametnog čoveka, a ovako možda slušaš knjigu. Sad kad sam bio na hodočašću, vidio sam dosta ljudi sluša to, pa mi onako ono mi bacilo bubu u uho da bi mogao i ja svoje knjige. Da. To ćemo, nisu spomenuli biti, ali spomenut ćemo odmah vezano i za knjigu Institut za prirodnu kozmetiku, isto tako nešto aktualno kod tebe. Pa, moja supruga se više godina bavi prirodnom kozmetikom i sad je u planu da se, imamo stvarno vrhunske, mislim to napravite, stvari, moj otac bi rekao, to ja pravim. To znaš kad je slava i onda dođu ljudi i posedaju, moja majka iznese hranu i ljudi ono piju i jedu i kaže moj otac, i kako vam se sviđa ovo jelo i piće što sam ja pripremio, a? Kaže moja majka, šta ti pripremio, nisi se primakao kuhinje. Pa ko je sve to finansirao, a? Ko je sve ovo dao pare za ovo, lako ti je bilo kad se ja sve finansirao, razliš? Food manager. Tako i moja supruga, ona pravi te kozmetičke preparate. U stvari, to ja pravim, jer to se ja finansiram, njoj je lako to da pravi, razumeš, kad ja sve to finansiram, razumeš? I onda je ona završila studije na jednom od najboljih svjetskih univerziteta za prirodnu kozmetiku, gde se uči kako ti da radiš te kozmetičke proizvode, kako ti konzervansi prirodni, kako ovo, kako ono. Ne dobijaš ti tu gotove recepte, ti tu dobijaš način razmišljanja kako da radi. I onda je ona napravila u zadnjih nekoliko godina zaista fenomenalne tonike za razne tipove kože, kreme. A ono što je sad najnovije, što još nije izreklamirano, bit će uskoro i na sajtu, to su šamponi za rast kose.
za, na prirodnoj bazi se. I ja to koristim, te šampone već, taj šampon za rast kose, koristim ga već preko 6 meseci, ali nikome nisam pričao. Dođem ja kod frizera, kod jednog frizera, kod kog se šišam, i on kao, Miroljube, kaže, pa tebi počela da raste kosa, kaže, tebi se kosa progustila, kaže, šta je Miroljube? Mara je kao, moja žena pravi neke šampone, ovo, ono, kaže, u čoveče. Onda odem kod, taj frizer bio zauzet, ja odem kod jedne druge frizerke, i ona me naš uzela da me šiša, kaže, gospodine Petriću, pa vama ovde raste nova kosa, mlada kosa, kaže. Pa kaže, koliko imate godina? Pa rekao, sad ću još malo 59. Kaže, raste vam nova kosa. Pa rekao, to moja žena pravi neke šampone. Tako da, Nisi bio u Turskoj, nisi. Nisam bio u Turskoj. Upoznao sam jednog prijatelja koji bi ide u Tursku za 1400 evra, bato, avion, smeštaj, hotel, peglanje i napred. Noš, koliko mu kosa, bato, možda ide u hipike, ono, znaš kako kosa raste. Odavde mu uzeli kosu i to mu presadili. Tako nekdo 1400-1500 evra. U to se ugradi i agencija i avion i tamo ovi Turci stvarno rade profi. A ovo je na prirodan način i ovo su šamponi koji su na prirodnoj bazi, koji imaju prirodne konzervanse, koji su jako prijatni. Ti možeš kosu da pereš svaki dan. Danas ljudi izbjegavaju da peru kosu svaki dan, kao previše to hemija, prejako je. Ne, ovo je sve na prirodnoj bazi, ja kosu perem bar jednodnevno. Kad treniram ovo, nekad perem i po 2 i po 3 puta. Znači, pošto je to na prirodnoj bazi, to uopšte nije štetno. Nego je jako dobro i kosa ti bude i zdravija i na koren kose, to deluje. Urađeni su, i tonik je urađen za vraćanje pigmentacije. Tako da to je jedan kao sprej koji se ušpricava i onda se to utrljava uveče. I to postiče da se vraća prirodna boja kose na prirodan način. Ja kažem ženi, reko, vidi, sad kad ovo mi ušpricaš i ovo, znači ujutru kad se probudim, znači da mi kosa bude ono, razumeš? Nema da čekam ja sad tu mesec dana, 15 dana, razumeš? Da ja tu reklamiram i... Ja ujutru ustao, bato, ono, ista kosa, ista boja, ono, malo potamnelo. Reko, vidi, potamnelo malo, tako da... Nemaš bore, inače bi pčelin je otrov, vjerovatno, znaš. Da, nemam bore, razumiješ. Nisam imao bore, to kad sam se oženio, žena me sikira i onda imam zato bore. Inače, dok se nisam oženio, tako da, dragi prijatelji, ako ćete ženiti, razmislite, evo, polejte moje bore, to da vam bude Pa dobro, i sjeda kosa isto ide usta. Pa nisam isto, znaš, to žena me sikira i onda od toga sam posedeo. Ali sad će to s ovim... Znaš, ili ona mene sikira, a ona mi daje tonik za kosu, razumiš? I onda ja taman malo se vrati pigmentacija, ona mi skače po glavi, ona opet osedi. U biti želi da proizvodi. Tako da ja preko noći mi se vrati pigmentacija, a preko dana mi ponovo osedi kad počne da me nervira. Tako da, ne nerviram. Trebaš nešto i za skidanje kila, mišićnu masu i to, znaš kako. To je sljedeća razina ova proizvoda. Sad ću to da ti objasnim. Tako da planiramo da pokrenemo i fakultet za prirodnu kozmetiku, koji će biti online, ali sad na sajtu IPM Kozmetika, Institut za prirodnu medicinu koju ja vodim, ipmkozmetika.com, sad su ovi preparati koji su trenutno tu dostupni. Nema na sajtu još ovih šampona, ali na upit mogu ljudi da se jave na e-mail. Ima na Instagramu IPM Kozmetika isto, mogu tu da se jave. I to će ona da se javi, onaj stručnjak. A ljudi hoće tebe čuti. Tako da, ko će sa mnom, nek se s njom dogovori, pa ćemo da ugovorimo sastanak na ovaj podcast inkubatoru. Tako da, eto, radi se tu, bit će tih šabava, bit će i te studije gde... Jer ja volim sve što naučim da podelim sa drugima, da se ta informacija širi, da ljudi mogu sami to da proizvode, da ljudi mogu to same... To možeš ti da napraviš u kućnim uslovima. Jako je bitno i za zdravu kosu, i za zdravu kožu, kako se hraniš, kako... Zato na bočicama tih šampona piše, preporučljivo je da se, pored ovih tonika i kreme, šta znam, koriguju navike u skladu sa instrukcijama u kratkoj knjizi Mala škola zdravlja, www.malaškolazdravlja.com, da imaju besplatno da se informišu. A što se tiče skidanja kila, tu su stvari vrlo jednostavne. Ako ljudi hoće da nešto namažu stomak pa da im nestanu kile, to ne postoji. To ne postoji, ali, u stvari, pitaću ženu, možda ona nešto će da izmisli, ali mislim da to ne postoji. Ali postoji, vrlo jednostavno, čovjek, postoji nekoliko pravila za skidanje viška kilograma. Prvo pravilo je prelazak na biljnu hranu.
odmah ljudi počnu da kmeče, pa neću neti dovoljno proteina, pa prijatelju, u soji imaš duplo više proteina nego u bilo kom mesu. Ako hoćeš da nosiš proteine, jedi soju. A ona je GMO, ma daj soja GMO, a ovo nije GMO. Ovaj, znači, biljna hrana, to je jedan od glavnih uslova za ljudi koji hoće da skinu više kilograma. Sljedeće je fizička aktivnost. Najmanje 3 km dnevno, poželjno je 7 km, lagana šetnja, najbolje po prirodi ako može. Sljedeći uslov je da se izbaci večera ili da večera bude samo neko voće, znači nešto lagano ili neka salatica. I ti kad si fizički aktivan na biljnoj hrani i izbaciš večeru, znači kile se tope, znači bukvalno se tope. Ja znam ljude s kojima sam radio, čovjek 140 kila, on je za mjesec dana skinuo 20 kila, i posle su mu kile polako, on je posle 3 mjeseca bio na 90. Ali prvi taj mjesec, to je ono kad si na ovakvom režimu, znači ti jedeš koliko god si gladan, znači nemaš ti da se ti uzdržavaš od jela. Ti za doručak jedeš koliko ti se jede, ali žvaćeš bato, nemoj da gutaš ko guska, nego moraš da žvaćeš ono, ne treba sada da brojiš ti 36 puta moram da zagriznem, ali da žvaćeš da se hrana lepo izmrvi i da se pretvori u kašu u ustima, da bi lakše mogla da se proguta i da se svari, da ne bi posle ti stomak bio naduven. Znači, žvaćeš, jedi za doručak koliko ti se jede, mislim da se prežderavaš, jedi kad ostiš da si se najao, prekini. A ručak isto jedeš koliko ti se jede, večeru izbaciš i poželjno je da ideš na vreme da spavaš. Znači, da ideš tamo 9, 10, pola 11 najkasnije. Da se... A biti je volja, ovaj, a mislim da ljudi ne je volje i ne da im se ovaj... Pa znaš šta, ako on hoće da bude maneken, to mu je dobra motivacija, sad ću da bude maneken kad se pojavim tamo, razumeš, na splavu u nekom klubu i onda će on zbog toga da trenira. A u stvari, on treba da zna da za svaki višak kilograma njegovo srce mora da stvori 4 km krvnih sudova. I sad onako ima 10 kg viška. Njegovo srce mora da stvori 40 km krvnih sudova koje srce mora da pumpa. I znaš kako je top trećenje za srce. Mm. I onda ovaj, treba da ti bude motiv da budeš zdrav. Tebi kad je srce opterećeno, mislim, ti si, razumeš, u problemu stravično. A mogu da ti budu zapušene krvne žile koje hrane ovaj, mozak. Čovjek je mašina na ugljene hidrate, ne na proteine. Tako da ta priča, pumpanje, proteini, ovo ono, to je neozbiljna. Znaš, kad su pitali Cigu, koja je najjača životinja? Pa kaže, lav. Kaže, što lav? Pa kaže, zato što je jaka kao konj, znaš. Jer konje, znaš, za konja se, znaš, ono, jaka životinja. Zašto jaka? Pa zato što jede biljke, razumeš? Razumeš, jako konj. Ali ima sve više ljudi koji se prebacuju na biljke. Ovaj, Pernar, spomenuo nešto ranije, ovaj, u ponedjeljak mi je gost Pernar, pa evo, bio je kod tebe nešto, ne znam, ali mislim da se vi slažete da se stvari isto, da. Pa dobro, Pernar je ovaj... On isto promovira ovaj prelazak na biljnu dijetu, kako to nazva, da. Da, pa Pernar je ovaj... Biće to sigurno dobro, mislim. Pa bio je kod mene ono, interesuje se za sokolarstvo, da pušta ptice i tako još za neke druge stvari oko poljoprivrede, preživljavanje u prirodi. I tako, prije on spašava decu i te neke stvari, pa je bio kod mene i tako smo malo se družili. Bili su jedno popodne on i njegova ekipa. Tako da, eto, on istražuje malo. Biće to sigurno zanimljiv ovaj razgovor sa njim. Uvijek bude dobar, bio je već par po gost, svaki put je dobar. Da, uvijek nešto novo. Pa ne, on istražuje, čita, proučava, putuje po svetu, tako da... A čuo si ovo Zambija i to si... Pa čuo sam da je neku decu spašavao, ja sam to pozdravio što on spašava decu. Jer znaš šta je tu bitno? Jako je bitno da ti kad odeš negde u Zambiju, na obala Slonoveče i u Hrvatskoj suda, kad ti izneseš neoborive dokaze za nešto, da neko krade decu i ovo, kad sudije u toj državi vide neoborive dokaze, odmah će pravosuđe da reaguje i da to sankcioniše. Tako da on se nosi tom idejom da ovaj, da postoji nezavisno objektivno pravosuđe koje će da reaguje čim budu imali neoborive dokaze i ovaj, Ivan Pernar, on otkriva te neoborive dokaze i prosleđuje u javnost i ja mislim da će pravosuđe i Zambije i Hrvatske da reaguje. To možda jednom dana hrvatsko pravosuđe bude ko zambijsko. Ovaj. Idemo, trudimo se biti ići u tom smjeru. Pa dobro, to ti je, ja mislim da su oni tu isti, da nema tu velike razlike. Znaš. To ti je ko, znaš, kad ode, kao, bio sam kod lekara u Beogradu da se lečim. Pa, brate, kakva razlika da li si bio u Beogradu ili si u Surdulici ili u Nišu ili u Leskovcu, to je sve ista škola. Mm. Znači, razumeš to, mislim,
Sad jedino što ovi imaju, možda neki imaju malo bolje uslove, ne razumeš, ali sve to ista škola, generalno. Tako da, da se ti lečiš? Jer oni imaju svi algoritam kako tretiraju određene bolesti. Tako se isto i pravosuđe. Pravosuđe ima svoja pravila. E sad, ti možeš da naletiš na nekog stvarno dobrog lekara koji nije samo završio medicinski fakultet, nego i sa strane istražuje, čita. Razumeš, ima i takih. Ja sam skoro jednog rođaka vodio u Niš, vadio umnjak. I stvarno, kakvi tamo ljudi rade, ono su stvarno, ja to nigde nisam vidio. Ja u Americi nisam vidio takve profesionalce kako ljudi rade. Ne znam da li se to uči na medicinskom fakultetu, ali stvarno ekipa ljudi tamo na oralnoj hirurgiji u Nišu, znači ono, stvarno vrhunski stručnjaci, kakih... Ali eto, ima ljudi, evo, u Zagrebu ima Marko Žigrović, tako da ima. Pa dobro, ima pojedinaca sada. Ima pojedinaca koji rade, koji strže, koji rade to s ljubavlju, koji... Razumeš, misli, ljudi kad treba da idu kod zubara, znaš, to je... Pa neće valjati kještima, valjati. Kod ide, znaš, ono. Imaš ti zubare, na primjer, ovaj moj zubar, doktor Danilo Tošović iz Leskovca, jedan Hercegovac. Znači, ti kad odeš kod njega, ti popravlja zub, to je kod da te devojka miluje. Ozbiljno, znači, to je... Ovo s tobom priča, ono, istorija, ovo, ono, znaš, kakav je. Ima preko 60 godina, ali, znaš, zategnuto, ono, mokom, ono, kada zumeš. Ovi momci isto što rade, znaš, te batova ti vadi umnjak, seče vilicu, ovo, ono, ma kak je, ništa ne ostiš. Znaš, kak je profesionalac, doktor Milan Spasić i ekipa, naprska ti s nekim sprejom, da ti utrne, onda kad ti da anesteziju, ti ni anesteziju ne ostiš. I onda ti vadi zub, znaš, on, kaže, samo ako vas nešto boli, sad odmah recite, ma kak je, on ti to odradi, on seče vilicu, vadi tamo. Nije, klanac, isto ima dobri zubara, ali koštaju ovaj. Ali za zubara se isplati platiti ovaj. Ali pazi, ovi rade u državnoj instituciji, ti na zdravstvenu knjižicu odeš i on ti besplatno tamo odradi. Ja tamo pitao tamo nekog sa strane, rekao, mogu da častim ove momke, rekao, momci rade stvarno svaka čast. Kaže, nema slučajno da si igraš vatrom, da nekog častiš nešto. Ja rekao da ih častim neki, znam da nemaju oni neke plate, razumeš to. Kaže, ni slučajno, kaže, njima to, njima posao. Ne mito, nego kad se završi sve to, da ih častim, ne znam. Ne, kažem, što oni misle kao da se boje se toga. Ne boje se oni zbog toga, nego njima je čast, njima je dostojanstvo, oni su položili zakletvu da, i znaš kako, ma ne dolazi u obzir, kak je. Ma kak je, brate, neće da uzmu pištoljem da ih teraš. Znači, ono, stvarno ljudi vaspitani, stručni, obučeni, ljubazni, i, znaš, ono, nema ono neki debeli, razumeš, one medicinske sestre, sve zategnuto, ovi momci svi, ono, istrenirani, lepi, oni medicinski tehničari. Stvarno, baš sam se prijatno iznenadio, ja sam to očekivao u nekim prijatnim klinikama, ma kak' imaju u državnim klinikama, Moguće da je tamo bio u toj klinici, moj prijatelj, onaj oftalmolog, Aleksandar Stojanović, znaš, njega šalju ovako kao kaznenu ekspediciju, kad ima negde u nekom domu zdravlja, nekom kliničkom centru koji ima problem, oni njega pošalju. On tamo dođe za napravi red odmah, razumeš. Ali nije bio tamo, na oralnoj hirurgiji sigurno nije bio. Oni momci su stvarno svaka čas. E, kad se već pomenuo političar, htio sam to pitati, aktualno, ne znam, si pratio vidim da je dosta popularno sa srpskim i bosanskim medijima, ovo u Banja Luci, Stani Vuković i zabrana nastupa pjevačima, jesi to pratio šta? Pa nešto sam vidio na vestima da su bili neki... Da, imaju, to se kod nas kaže, opsene stihove, ne znam, nije nastupe s nekakvom patikom i to, pa onda im je zabranio nastup, jesi pratio, nisi vidio? Pa ja sam nešto vidio na vestima da su nešto... Vidao sam samo kad sam... Vidao svi pričaju o tom, doslovno u dnevniku se priča o tom, ne znam sad. Ha, priča se o glupostima, ne priča se o pametnim stvarima, neće da pričaju o doktoru Kamilu Bresleru, nego pričaju o nekim... Desingerica. Pa neki padavičari, neki prostaci, to razumeš, da im pošalju Peranovića da ih razjuri. Razumeš, i šta može, ne može njima Stani Vuković da zabrani, da oni imaju koncert kad iza njih stoji banda, razumeš, međunarodna koja promoviše taj sistem vrednosti, razumeš. Tako da... To imaš stalno, imaš tamo, imaš ovaj Exit festival, imaš Love Fest, čuo sam da je... Jesi za zabrane takve stvari ili si protiv? Ne možeš ti u demokratiji ništa da zabraniš. Ti u demokratiji svako ima pravo da bude budala na razne načine. U demokratiji jedno ne smeš da budeš normalan. Jer ako si normalan u demokratiji, onda će da kažu da si ti nastran, da si protiv celog sveta, da si teoretičar zavere. Možeš da budeš budala na razne načine, a da budeš normalan, zdrav,
da se sklanjaš od budala, razumeš, u demokratiji je obavezno to ateističko obrazovanje. Obavezno. Ti ne možeš tu školu da izbjegneš. Mislim, jako teško. Uspeli su u Americi da se izbore, razumeš, za alternativno obrazovanje, imaš kočno školovanje, ovo, kod nas to ne postoji. Iako postoji opcija da ti, po zakonima, ti iz Hrvatske upišeš dete u neku američku online školu, kao što u Srbiji su sad počeli neki da upisuju na ovaj West River Academy i imaju predstavnika u Srbiji koji je za ceo Balkan. I to je na 240 evra na godišnjem nivou. Roditelj je nastavnik svom detetu i on sa njim radi i obaveštava školu o svemu. Možda radi dete na maternjem jeziku, je li tako? Ali to ljude ne zanima, razumiješ? A kako je izgleda ta obuka? Mislim, pretpostavljam nešto znaš o tom. Nisam nikad ovaj nigde studirao to da vidim, znaš, kao ja sad kod kuće obrazujem svoje dijete, ali imam nekakve knjige koje ga učim. Kako... Ti uzmeš knjige koje ti hoćeš. Aha, okej. Okay. Ti uzmeš knjige koje ti hoćeš, ti možeš da konsultuješ koji je nastavni plan i program u tvojoj državi. Pa uzmeš te udžbenike. Ti sad, na primjer, ja ne znam kako u Hrvatskoj, u Srbiji imaš u Srbiji imaš razne izdavače udžbenika i onda nastavnik može da preporučuje ovaj udžbenik, ovaj, i tu onda ima prostora da te izdavačke kuće finansiraju da ti, isto koji u medicini, razumiješ, da ne pripisuješ Andol, nego Amboli i tako dalje. Mislim, ali to je sve... I onda ti izabereš udžbenik koji ti hoćeš da učiš dete iz tog udžbenika. I ti sa njim radiš i učiš ga i posle obavesti školu šta je on, koje predmete učio, možeš mimo toga da ga učiš šta ti hoćeš i škola izdaje sertifikat. Dok ona ima državna matura, sad ne znam kad je to, moraš na kraju godine ispit položiti. Da, ovdje u ovom ti imaš neki ispit koji polažeš online, koji tamo šalješ. Tako da je to dosta pojednostavljeno i akcenat se stavlja na rad roditelja sa detetom, razumeš? To je tako. Da, pitanje je li bi kod nas uopće učili to dijete nešto? Mislim... Pa, znaš šta? Pa ne, ako otac hoće da ga edukuje, on će da uči. Pa šta deca uče i u ovim školama? Deca u ovim školama, ako neće da uče, ne moraju da uče, niko ih ništa ne tera. Pa istina. Razumeš, to je... A o fakultetima da ne pričam, ubaci 100 evra i dođe na fakultet, razumeš, i završili svi fakultete, sve akademski obrazovani. Gdje imaju, gdje su fakultete, sinke, gdje su na fakultete, u Tuzli, gdje nije? Ne, u Tuzli nije. U Tuzli je sve, ja sam čuo, u Tuzli je sve u fulu. Aha, on je bila negdje, znaš, on kao... To je negdje, to je tamo negdje u Etiopiji, u obale Slonovače. To je Ivanu Perneru da se javi, on zna tamo gdje su te mahinacije i zloupotrebe. Ivan Perner, kad dođe Ivan Perner, onda on kaže na koje fakultete da se deca ne upisuju. Samo fakultete, znači na sajtu ivanperner.com imate spisak fakulteta koji se preporučuje da upišete. A ovo drugo da su zloupotrebe, to nemojte da upisujete. Perner je više za životnu školu, ovaj. Da, Perner. Kapetanica Aleksi, to da. Da, Perner. Ne znam se to bio pratio. Ovaj, šta je da. To? Pa bio je na nekakvom krstarenju po Karibima, ima se već 2 godine. I... Šta je tamo radio? Da. Pa šta je radio? Kapetanicom Aleksi, pa kao, ne znam kako se zove, mali od palube, ili tako nešto. Ovaj. Šta palube? Mali od palube, znaš, kao pomažu. Po, a on je pomagao na palubi? Da, kao po nekakvom jahta nekakva, znaš, kao. I onda ti dođu turisti i on je bio pomoćnik od kapetanice. A, ma ko zna šta je on tamo radio? Možda je, to ne znamo, da. Možda je istraživao da li tamo ima neki zloupotreba sa decom i nešto. Moguće, tamo. Moguće, da, raskrinkavao je ovaj, da. Ko zna za koje taj službe radi? Ne znam, si gledao ovaj Sound of Freedom, jesi gledao Zvuk ne. Slobode film, nisi? Nisi. To ti sad novi film, ovaj, dosta prešao, onako, ne znam. Par 100 milijuna eura je zaradio, a radnja filma je vezana za te lance djecom. Ovaj. Odvija se i u Kartaheni, odnosno u Kolumbiji, pa možda Perner tamo nešto je on presjekao. A je Perner pisao scenariju za taj film ili ne? Nije. To je američki film, ali kažu sad kad si mi rekao, možda, ko zna, ovaj, ne može znati. Ma to su oni ukrali Perneru ideju, 100% Amerikanci. To su. Oni prate njegov rad, razumiješ, skidaju fazone od njega. To je to, da. Tako da... Ovaj... Zapravo zanimljiv film, ovaj, radi se o ovoj nestaloj djece, naš otimanje djece, lanci, prodaje djece i to. A to su lovačke priče, kada Amerikanci snime film, kako oni, ne zoveš. Nisi gledao. Ma nisam gledao, ma kak' to, ja ne gledam, to su Mickey Mouse priče, brate. Ja mislim, to je sve propaganda, razumeš, oni, pa ti imaš dnevno, umire u Africi 40.000 djece dnevno. To su strane, niko se time ne interesuje, znaš u kakvim nehigijenskim uslovima ljudi žive. Razumeš, to se niko ne bavi time, razumeš, bavi se glupostima, jel, ali sad oni snimaju filmove, tu neke, jel. To dok Perner bude snimio film, to će da grmi, taj film će... A mora on biti glavni glumac ovaj, da. Samo nek on uradi scenariju i režiju, ima, u Hrvatskoj ima dobri glumaca.
Ako bude hteo mene da zove, mogu ja da glumim. Da ti njega glumiš. Ja i ovaj Elvis Dusparamo da budemo glavni glumci. Ko Bata Živinović i Dragan Nikolić. Znaš, ili Boris Dvornik i onaj kako se zove... Povratak otpisanih. Ko Boris Dvornik i onaj kako se zove Kapelski kresovi. Kako je zvona ločke. E, gdje se prati ovaj šta, umjetna inteligencija, chatbot, to je se tu... Pa pratio sam, to je ono manipulacija, razumeš... Šta kažeš na to ovaj, da? Pa to ti je, ovaj, skoro sam upoznao jednu devojku koja se bavi ovaj, tim nekim ovaj, biorezonantno, tehnološko, hemijskim ovaj, oporavkom ljudi koji imaju depresije i tako dalje. Bila je na obuci u jednoj stranoj zemlji, neću kažem kojoj. I onda mi ona pričala... U Rumunjskoj, nije? I onda mi ona, nije Rumunjskoj. I onda ona mi pričala kako imaju te neke tehnike, podsvesti, ovo, ono. Pa to ti je nešto slično, ovo je veštačka inteligencija, razumiješ? Oni će naprave neke kompjutere, da naprave neke robote i onda će demoni kroz to da deluju i da kaže, evo vidite kako su ljudi napravili veštačku inteligenciju, kako je nauka uznapredovala, a demoni će da prave ovaj, čuda preko tih ovaj, skalamerija, tih robota, tih kompjutera i oni će da se fasciniraju kako on zna. Pa to ti isto kao kad odeš ti kod vračare, vračara baci pasulj, razumeš, no stoji, krene da ti priča o tvojoj prošlosti i ti se čudiš kako ona zna. Pa zna zato što je demon kaže, ali ne možeš ti to ljudima pričaš koji su teološki nepismeni, koji ne znaju šta su demoni, razumeš, i oni će da veruju veštačkoj inteligenciji ko što veruju vračarama, tako to je da je to viši level ovoj manipulacije. Nije pitaj Wikipediju, pitaj demona. Kao, pitaš demona i demon ti sve kaže, razumeš. To je jedan poznati ovaj, slikar. On je bio ono džeparoš i ono falsifikovao lične karte ovaj, u bivšoj Jugoslaviji i vozačke dozvole. I sad sa jednim svojim prijateljem, isto nekim tako problematičnim, bili su negde u Latinskoj Americi i ovaj, tamo su radili neki biznis, leva ruka, desni džep. I ovaj, taj njegov prijatelj otišao kod nekog tipa, kod nekog okultiste, kod nekog vračara i fascinirao se i došao kod ovog, da mu ne spominjem ime, i kao, e, znaš šta, ovaj, video sam, bio sam tamo kod, ovo moraš da vidiš, čoveče, ovaj se smeje, kao, da vidiš, i odvede on njega kod tog okultiste. Ovaj, i ovaj, čim ga video na vratima, ovaj okultista, taj vračar, kaže, gospodine, vi ste u jednom od prethodnih života bili izuzetno pozitivna ličnost. Hoćete da vam pričam o tome? Ovaj se smeje, kao, ajde čujem. Kaže, vi ste u jednom od vaših prethodnih života bili čuveni slikar Rembrandt. Hoćete da vam dokažem? Ovaj se smeje, ha, ha, ha. Kao, ajde, dokaži. Kao, lezite ovde. On legne, ovaj ga hipnotiše. A hipnoza je stanje kad te opsene demon. A ovaj već bio sklon da ga demon opsene. I ovaj pod hipnozom priča flamanskim jezikom i to narečje tamo iz 15. veka kad je živo Rembrandt, ne znam kada je tačno živo. I ovaj ga snimi na kastofon. I rashipnotiše ga i pusti ga. I pusti mu. I ovaj čuje sebe kako priča nekim jezikom koji mu je nepoznat. Kao, mogu da bi mi ja tu kasetu? Može. On uzme kasetu, dođe u Beograd na filološki fakultet. Kaže, možda mi kažete, platit ću koliko, ovaj, koji je ovo jezik? I tamo neki baja što se bavi tim. On kaže, to ti je jezik koji se priča tamo u Belgiji, u taj region, to nareče tamo 15. vek, tačno u vreme kad je živeo Rembrandt. Ne znam tačno koji vek. I ovaj se šokirao, kao vi ste bili Rembrandt. I kaže, od tada ja dobijam nadahnuće da crtam slike. On je radio hiperrealizam. Pazi, on falsifikovao lične karte, vozačke dozvole, on sad postao slikar. I kaže, osjećam da me vodi neka sila. Znaš, kakve su ono slike, hiperrealizam, ne znam, ne vidiš, ne možeš da prepoznaš da li je fotografija ili je prava slika. Tako da, ovaj, to će da bude stravična demonska prevara sa tom veštačkom inteligencijom, ali ljudi su teološki nepismeni i razumeš, oni će da to na sedi u mediji, će to da reklamiraju. Tako da će moguće da će premijer i predsjednik države isto da budu neki roboti, razumeš, preko kojih će da dele veštačka inteligencija. Dragi prijatelji, ne trebaju nam više ni izbori, da se mučimo, evo tu su ove, roboti, veštačka inteligencija, oni će budu ministri, sad će da zavlada raj na zemlji. Vidio sam da imate i voditelje u Srbiji već nekako robote, ne znam, na Pinku, da, pa ne kao nekakva robotica ili nekakav avatar i umjetna inteligencija upravlja s njom. Ne znam, znam da Željko Mitrović jako ulaže u tehnologiju i... Vidio sam, to je on reklamirao, vidi to, da umjetna inteligencija će voditi dnevnike. Mislim, nije daleko da, da, biti da. Možda i pametnije od ovog trenutka što je ovaj... Pa ne znam. Pa jeste, ovaj, Pink ulaže jako puno u ovaj,
Da baš pitam ovaj chatbot šta kaže za tebe, evo, da vidimo. Ajde, čujemo šta kaže. Samo da popijem malo oranđine, da... Jesi kad isprobavao taj OpenAI, kako se već zove, ovaj... Nisam ja te demone ništa isprobavao. A, znaš šta, pitaš bilo šta i većinom krivo, zna, dosta krivo. Dosta često krivo kaže, pogotovo za neke ljude. Pitaš i onda izpali nešto, nešto mi čitao skoro. Pa dobro, to dok se malo sistem, dok se malo algoritam razradi, softver, dok se razradi, uskoro će to da bude nepogrešivo. Tako da, dragi prijatelji, verujte veštačkoj inteligenciji. Nemojte da verujete svojim očima i ušima, verujte veštačkoj inteligenciji. To su najbolji stručnici. E, ništa, evo. Ne znate. Šta? Ne poznate. Pitao sam ko si ti, čim se baviš, ništa. Kaže, može imaju koje može pripadati više osoba. Bez dodatne informacije, teško je reći o kojoj se osobi radi. Čekaj, šta, ti si ušao tu na neki... Da. Ima aplikacija Open. Na internetu ti ukucaš to adresu i onda ti pitaš... Pitaš demone. Pitaš demone i ne znaju te. Demon, pa to ti dobro. Pa znaš šta, ja da se pojavim demoni, nije mi baš, ne volao ni kad sam ja... Bio jednog kad sam se vozio na jednu televiziju s jednim mojim prijateljem, neću kažem kojim. Mislim, prijatelj, ovako, poznanik. I s nama je bio u kolima neki poznati okultista, ono, ultra poznat okultista. Ja ne znam te okultiste, pošto ne gledam televiziju. I taj okultista sve vreme, mi smo se vozili nekih sati i po vremena od Beograda do Tete. Nije doktor Dabić, nije. Neću da kažem koji doktor. I on je sve vreme ćutao. Znači, ništa nije progovarao. I onda kad smo bili na televiziji, on je nešto pričao, neke nebuloze, razumiješ, ja sam ćutao. I a nisam znao ko je taj tip. I posle mene pitaju, bila pauza na pola emisije, i mene pita ovaj kameraman, pošto me zna, kao, Miroljube, šta kažeš ovo što priča ovaj? Mora ako ne bolozi, okultizam, razumeš? A ovi sa strane, daj, baci mu neku mantru da ne može sa ženom da legne mesec dana, aj, baci mu ovo, baci mu. On kao, pusti Miroljuba, nema, znaš, ono, kao, vidim da, znaš, ono, da mu nije bilo dobro što sam ja tu bio, razumeš? Da demoni nisu, znaš, ja kad sam vidio da je ono okultizmu, ja sam se sve vreme molio Bogu u sebi i rekao, Isuse, spasi me od okultista. Onda kad dođem, na primjer, kad su me, sad sam prestao da gostujem po tim televizijima, ja, znaš, zovu mu i neku emisiju, oni dovode neke vračare, okultiste. Znači, nije mi dobro, ja sam sve vreme molim u sebi da me sačuva demona. Mislim, najgora stvar koja može se desi, to je da poludiš, odnosno da te opsedne demon. I onda, od tih stvari se treba sklanjati. To gde god vidiš AI, slovo, artificial intelligence, beži od toga kod kuge. To je moj savjet svima. Bežite od demona. Znači, to je crna pogibija. Pa dobro, algoritmi su možda isto to. Kakvi algoritmi, bre, to su... Algoritmi. Isto si youtuber, mislim, realno, da. Vidi, znaš na TikToku, isto... Nisam, ja nemam TikTok, iako mi mnogi prilaze, znamo te, jeste vi onaj poznati TikToker? Rekao, nemam ja TikTok. A ono, znaš, neki klinci tamo postavili, znaš, tako da, znaš, jedno je algoritam i jedno je software, znaš kako to funkcioniš i kakve on ima limite. A ovo su druge stvari, jer znaš, u stare vremena su te vračare gledale, uzme krilo od kokoške i onda gleda u krilo i on kao tebi vidi. Onda uzme tvoju šolju od kafe, pa on gleda u šolju kafe, pa baci pasulj, pa onda gleda ti u pasulj, razumeš? I onda tako meni, hoće ti gledam u šolju, rekao, može, evo sad sam bio u WC-u, rekao, možeš doveš u WC šolju da pogledaš, rekao. U koji si, a šta si u horoskopu, rekao, magarac, a, dobro, da, ozbilj te pitao, rekao, pali, vrede. Tako da ja se sklanjam od tog okultizma i tog satanizma, to su mnogo opasne stvari. I onda, sada, onda je to uznapredovalo, sad imaš natalnu kartu. I onda on gleda kako se kreću planete. I sad će se jedan moj prijatelj, ja sam poslije saznao da je on astrolog. I ja njega pitam, rekao, čovječe, kakve su ovo natalne karte, šta je ovo? Ma kaže, Miroljube, ja to kaže od prošle godine što sam pisao, ja samo prepišem danas, kaže, razumiješ te, nema vremena, ti ne se bajim, kaže, razumiješ. Iako, znaš, oni gledaju... Ali to moraš znati položaj. On kao gleda položaj planeta, a u stvari demon mu daje informacije o toj osobi. To je kao astronomija, ali da... I sad to izgleda, znaš, laicima to izgleda kao nauka, eto, on gleda položaj planeta, astronomija. Astronomija i astrologija nema nikakve veze. Mislim, to je samo zloupotreba astronomije, razumiješ? A sad je ovo viši level veštačke inteligencije kada on uspe preko softvera, preko kompjutera, preko ovoga, preko onoga, da demon direktno ti priča, da ti daje informacije.
To dobro, su... kod mene su bile dosta, spomenuo se Dusparu, ovaj, ljudi koji ne vjeruju uopće u astronomiju, znaš, kao astronomija ne postoje, ne postoje planeti. Ima nebeski svod i svjetla, jel? Tako je. Pa znaš šta, ja sam imao jednog tipa koji se bavio okultizmom i onda je gledao moje emisije i ozdravio i posle je dolazio kod mene da pričamo i posle jedno vrijeme bio normalan, snimio sam sa njim jedan fenomenalan serijal, zove se Skriveni svet. Ima ga na YouTube-u Skriveni svet, ali ako neko hoće da gleda, mora da uđe na moj YouTube kanal pa tamo da ga nađe. A Skriveni svet, znači mora da uđe na moj YouTube kanal, pa da uđe na playlistu, pa tamo gde su lectures, gde su sa engleskim titlom, mm-hmm. i tu ima Skriveni svet, inače ovako će teško da ga nađe na YouTube-u. A ovaj, i taj tip... A kako se zove tip? Pa zaborio sam, nisam ga predstavljao. Ovaj, ja sam snimio sa njim, ima to jedno 3,5 sata priča, njegovo iskustvo sa demonima. Kako mu je sestra kupila za rođendan knjigu Transcendentalna meditacija, onda on to počeo da čita i onda se povezao s demonima i to je bilo kidanje šta je posle, šta je sve taj preživeo, kako su mu ulazili demoni u sobu da ga čereče i onda naleti na moja predavanja i počne se moli Isu Hristu i ovaj, izvuče živu glavu. I taj tip je bio normalan jedno mesec dana. I posle toga se opustio i demoni ga uvate da ga kidaju. I on počne meni da sledi neke glupe mailove, ja mu odgovaram i on kao ovaj i on kao evo ja da ti objasnim Miroljuba, ja rekom neću pričati. I on kao evo ajde evo, mogu dođem kod tebe još jednom samo da popričamo. Ja kažem može. I on sedne ovako preko mene, preko puta mene, kod mene u stanu. Da ja tamo rento neki stan u Beogradu. Kaže meni Miroljube, kako mi možemo da znamo da ovo sad što ja i ti pričamo nije Fata Morgana? Možda ovo ja i ti što pričamo, to ti je ovo sad što si ti spomenuo Elisa Dusparu, razumeš, ti ne veruješ svojim očima, veruješ stručnjacima. Znači, kako mi da znamo da ovo nije, da ovo nije Fata Morgana, podcast inkubator, ovo što sad ja ti sedim? Možda je ovo laž, možda je samo mi, naša fikcija. Ja kažem, vato, ustani i pali kući. Pa ne, ustani, pali kući, nema da te ja šutiram, vato. I on vidio da, da sam se ja, da možete i on kida vela. Razumiješ? Možda je ovo Fata Morgana. Pali, brate. O takav, mislim, na takav način ne mogu da razgovaram. Razumiješ? Ako mi ti kažeš da je ovo Fata Morgana i da je ovo sa što ja ti pričamo fake i da to u stvari ne postoji i da to što ćeš ti sutra da okrećiš na YouTube-u, da to u stvari ne postoji, nego sam samo ja umislio, onda tako ne možemo da razgovaramo. Tako da ljudi imaju, znaš, odlaze. Jer znaš kako, kad Bog ne može, kad đavo ne može čoveka da odvoji od Boga, onda ga gurne u fanatizam. I onda od njega napravi fanatika i ovaj... Da to je puši tamo. Isto kao prošli put, zato. Ne može, brate, da izdrži sat vremena. Droga, portožaš. Bato, ako zasmrdi vamo, morat ćeš da ideš u, tamo u hodnik. Ali nemoj da viriš kroz prozor tamo. Stavio sam ove biljke. A stavio si ove dve biljke. Divna zavisa, vidiš. Divna zavisa naprijed. Vidiš kako ćeš da prođeš kao onaj kostor tamo, vidiš tamo, brate. Kao misterioza. Tako da, znaš, ljudi onda, znaš, đavo, kad čoveka ne može da odvoji od Boga, onda ga gurne u fanatizam. I onda je on kao nešto religiozno ono i onda on priča neke nebuloze neke. I onda, ovaj, tako da imaš takih stvari ovaj, koliko hoćeš i onda to mediji odmah iskoriste. Jesi čito knjigu od Uspara o rane... Pa te sve te informacije sam ja znao od ranije. Ona njegova prva knjiga ovaj, gde priše svoju autobiografiju, ta knjiga je stvarno dobra. Stvarno jedna ovako jako informativna i ovako nadahnuta knjiga, nju najtoplije preporučujem. Posle je bila još neka knjiga, nešto Vrabac ili tako nešto. To nisam čitao. Ali ova prva knjiga mu je stvarno odlična. Imamo tu Vrabca, pa će... Ova prva knjiga mu je odlična, nema sumnje. Ovo Ravna zemlja, to je meni već poznato, cijela ta priča, tako da to... To nisam detaljno čitao, samo sam prelistao da vidim o čemu se radi. To mi je sve manje više poznato. Ali ja mislim da, znaš, Elvis Duspar je mlad čovjek, tako da pred njim je jedna bogata karijera, veliki književni opus. Hoće na kraju svemir otići, šta misliš? Evo, to je, ja cijelo vrijeme pričam, kad mi dođu ravnozemljaši, hoće li na kraju, za svog života otići u svemir? Pa vidi, kako se zove što pravi automobile, Rimac iz Hrvatske, ja mislim da sljedeći korak će njegovi automobili moći da lete u svemir kako je krenuo. Tako da ja mislim da bi prvi među njima mogao da bude Elvis Duspara. I ja mislim kad Elvis bude bio u orbiti, kad bude vidio da je zemlja okrugla, on će imati neko objašnjenje, neki odgovor
ovde kod tebe na crvenom kauču će da ti objasni da to ipak nije to. A mislim, znači, kje tiče? Ja nekako sam uvjerenja da... Ne, on voli da istraže. Ne, Elvis voli da istraže. Sao voli malo i da filozofira. Ali on je mlad dečko, znaš, 22 godine. Tako da... Ima nade za njega. Mislim, on je uradio puno stvari korisnih u životu, ali... Tek prave stvari su pred njim. Da, s tim da nije on jedini, kažem, ima često dođe drugi. Ima, ba to ima. Svemir ne postoji, ali da. Da, ma imaš te... U biti zanimljivo da daju razne nekakve odgovore na to što je sunce, na to što je mjesec, ta svjetla iz nebeskog svoda, kako izgleda kupola, koliko je zemlja dugačka, široka. Pa evo ti jednostavan test kako možeš ti da testiraš tu Mickey Mouse teoriju. Ti znaš kako izgleda karta sveta u 2D. Evo imaš i tu. To ti je ta ravna zemljaška. Ok. I sad, ti kad pogledaš kartu sveta, ti možeš da vidiš ako sedneš na, uđeš na internet i pogledaš avionska karta Tokio, San Francisco. I ti tačno ćeš da vidiš koliko sati treba da se voziš avionom od Tokija do San Francisco. Ako je zemlja ravna, ti bi trebao se voziš, znači, 30 sati. Ali ti kad pogledaš Tokio, San Francisco, samo uđeš na internet kao da hoćeš da kupiš kartu. I on će odmah ti kaže koliko će let da traje. Znači, let će da traje par sati, neće let da bude 30 sati. Razumeš? Tako da, ne samo to, ima bezbroj, ali ko hoće u to da veruje? Bato, neka veruje i da je ovo Fata Morgana i da, Tako da... Na, kad spomenuo svoj kanal, hoćeš raditi šta, meni su bili oni sa vide iz Izraela i to, sa Vanjom Melezom, on nam isto bio par puta gost. Pa to sam... Ostao u planu, mora da se osvježi produkcijski to. Pa znaš šta, postoje neki predlozi da se ide u Izrael, da se snimaju reportaže, da se ti istorijski lokaliteti snime, ja sam to snimao sa Vanjom Melezom pre, ne znam koliko je to bilo, pre... više od 10 godina. Tako da, generalno, to je ta priča. Nema tu nešto specijalno novo da se... Iako ima tu nešto da se nadgleda, ima neki detalje koje nismo snimili, ali uglavnom smo snimili sve glavno. To što je snimao. Ja ne znam da li je to još dostupno na internetu. Pa bilo je, sad ne znam je li dalje. Ne znam da li je on to skidao nešto, da li šta je. U svom slučaju, to je ta... Postoji mogućnost da ćemo da uskoro možda ponovo to snimamo. Planiramo da uradimo snimanje, da obiđemo američke nacionalne parkove, jer su ti lokaliteti jako zanimljivi zato što ukazuju na katastrofizam, ukazuju na potop, šta se dešavalo. Ti kad vidiš Kanjon Kolorado, ti možeš se oduševiš kako je to grandiozno, velika rupa, slojevi i ovo ono, ali kad se to objasni, svi ti slojevi, pa onda oni ukršteni slojevi, pa kad dođeš na Zion nacionalni park, pa na... okamenjeno drveće, pa u Yellowstone, pa onaj Redwood u Kaliforniji, ono veliko drveće i tako. I onda kad neko to objasni, znaš, nije samo da ti vidiš nešto i izgleda lepo, nego da razumeš šta je to, kako je to nastalo. Sad se straže se ovaj channel Skablands tamo u državi Washington, to je tamo pored Montane gore. Da, to je isto jako dobar lokalitet. U državi Washington je jedan fascinantan lokalitet, Sveta Helena, planina koja je eksplodirala 1980. godine i napravila jedan, mislim, nije to neka velika planina, ali je napravila takav urnebes i takvu katastrofu. Ti danas kad odeš tamo, kad ono vidiš da ti se podigne kosa na glavi i šta se desilo, a to je bio jedna mala vulkanska erupcija. A znaš kakvi, mislim, zamisliš šta kad bi bila neka jača vulkanska erupcija, šta bi mogla da se desi, ali ono samo da vidiš da ti nije dobro. Mislim, kad Bog dotakne planetu Zemlju samo, što bi rekli, malim prstom. Tako da planiramo da obiđemo te lokalitete i da tamo isto napravimo reportažu u Americi. Ne vjerujem da ćemo stići ove godine, pošto evo sad je 9. mjesec, onda više budu tamo kiše i tako. To može tamo negde od 5. mjeseca do... Najbolje tamo negde od 5. do... Od 6. do 8. mjeseca je najbolje vreme ako hoćeš da obiđeš svete. Uglavnom je to na zapadnoj obali. Na istočnoj obali nema ništa zanimljivo što se tiče tih geoloških fenomena i tih lokaliteta. Tako da planiramo. Da, ima sad dosta istraživanja oko toga. Čudo sam kod ovoga Graham Hancocka, ovaj nevog sacije kako se zove. Nebitno biti jedan, pa rekao bi, amaterski geolog.
jer nije završio školu, ali ono, istražio je apsolutno cijelu Ameriku i sad radi, napravio veliko istraživanje baš o tome. U državi Washington i o Montani i o Yellowstone i to je vrlo interesantno. Da. Mislim, sad praktički može dokazati da je bio veliki potop, ono više tu nema spora ni kod znanstvenika. Da. Pa ne, o mainstream zdravstvenici pričaju ono što im je zapoveđeno da pričaju što, za što primaju platu. Ali takvi geolozi kao što je on i njima slični koji su objektivni, oni su za ljude koji su otvorenog uma. Jedan od projekata koji imamo u planu to je da obiđemo Saudijsku Arabiju, pošto je Saudijska Arabija sada otvorena za turizam. Da. I u Saudijskoj Arabiji se nalaze ti najznačajniji istorijski i geološki lokaliteti vezano za izlazak Izraelaca iz Egipta. Tamo je ona planina Horiv, koju zovu Sinaj, mnogi je posećuju u Egiptu, iako ona nije u Egiptu, piše u Bibliji lepo da je u Moavskoj zemlji, odnosno u današnjoj Saudijskoj Arabiji, da se obiđe ta planina, da se obiđe ona rascepljena planina iz koje je potekla voda. Bili su tamo neki američki istraživači, sad je to snimljeno iz drona, ima jako lepo, onda onaj oltar zlatnom teletu i ostali lokaliteti, oni su jako zanimljivi, tako da to planiramo da odemo mi to da snimimo, iako su ovi Amerikanci to snimali, ali da odemo i mi da se tamo pojavimo i da to, pošto je sad eto Saudijska Arabija otvorena za turizam, to planiramo. Vidio sam ove nabateanske one građevine, Jordanska Petra ima takih 50-ak istih tih, ne istih, ali sličnih tih, znaš kako izgleda Petra, onaj. Da. Ali Petra je više grobnica, to je jedan sistem grobnica gdje su ljude sahranjivali u uklesanim kućama, znači u steni naprave, danas prave grobnice, ono, razumeš, neka nadgrobna ploča, imaš tamo u nekim delovima istočne Srbije, naprave mu spavaću sobu, znači ono, tu je grob, on mu napravi televizor, ima tu da se sedi, razumeš? A ovi su pravili, u Petri su ljudima pravili, jer su verovali u zagrobni život, onda su im tu pravili kao neke dvorce u steni, znaš. I ljudi misle da su to neki gradovi. Ne, to nisu gradovi. Ja sam bio tamo. To su grobnice. Tu su se oni sahranjivali. Ali ovo u Saudijskoj Arabiji je nešto drugačije. Ovo su istorijski lokaliteti koji su vezani za egzaktne istorijske događaje koji su opisani u Bibliji. I koji definitivno dodatno potvrđuju sve ono što u Bibliji piše da je naučno vjerodostojno, što mnogi smatruju mitologijom i napisane su mnoge knjige da to pokušaju da prikažu kao mitologiju, u stvari. To su zaista istorijski događaji kad se to se zaista deje. Dr. Lennart Miller je iznajmio podmornicu pa je se spuštao dole kod poluostrova Nuviba u Egiptu i pronalazio ostatke faraonovih kočija, faraonove vojske, konje i tako dalje. Ja sam kod Mrtvog mora pronašao desetine sumpornih loptica koje su ostaci uništenja Sodoma i Gomore. Toga imaš na hiljade. To nikog ne interesuje. Pazi, imaš loptice koje je Bog pre 4000 godina poslao na Sodom i Gomor. To nikog ne zanima. Ja kad sam to otkrio i kad sam objavio, ja sam mislio sad će svi mediji to dobiti. Ma kaki to nikog ne interesuje. Tako da ima tih dokaza za onoga ko hoće na sve strane. Ali eto, malo je ljudi koji misle, ali... Pa zato je bilo dobro da napravite serijal opet, malo da to osvježite čisto i produkcijski, ono, vizualno, a i da objavite neke nove informacije. Mislim da bi to super prošlo sada. Da, pa planira sada se... YouTube je puno jači nego prije 10 godina kad ste to... Da, pa planuje da se to radi, sad kad će biti, ne znam, ali ako ima na internetu Vanja Eleza taj serijal, to sam ja snimao sa njim kad je on bio u Izraelu, ja sam bio tada u Izraelu, on je došao kod mene, jedno smo iznajmili auto i onda smo to obišli i snimali smo te lokalitete. On je to snimao, posle montirao, kačio. Ali ja to nešto nisam nalazio. Ja ne znam da li to još ima na... To je on kačio na YouTube, ja ne znam da li to još ima na YouTube. Ako ima, to je odlična reportaža. Pa je, sad mislim da je bilo, ali sad nemam pojma iskreno. Da, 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 da. Šta je mu je bilo s kanalom i to. Da, da, da. Tako da u planu je da se to neki ljudi planiraju da se to snimi, pa ćemo da vidimo, da odemo i da... Bićeš obavešten u samom slučaju. Ok, evo, prije Q&A, pretpostavljam da pitanje ima Sinke, ti znaš bolje nego ja. Evo, nekako je čisto onako, baci koju za buduće planove. Zima, proljeće, sljedeće godine, imaš šta u planu, nekako
recimo, predavanja pred većim brojem ljudi, promociju knjige? Pa znaš šta, iskren da budem, ja se spremam za neke strašne prirodne katastrofe koje će da uslede. Ono, bukvalno očekujem svaki dan da će da zvizde neki stravičan zemljotres, i to ne jedan, nego serijal, da će da se dese neke strašne stvari, da će ovaj od ozgoda krene da tuče, jer stanje je toliko katastrofalno da, znaš, ljudi ako ne dobiju po brnjici, jer ne kažem po nosu, nego po brnjici, zato što se ponašaju kao stoka, znači dok ne dobiju po brnjici, ljudi neće početi da misle svojom glavom. Tako da nemam neke posebne projekte. Evo, radimo to što sam spomenuo za prirodnu kozmetiku. Ja mislim da će ti šamponi vrlo uskoro biti na sajtu. To je jedan ovako jako značajan projekat vezan za zdravlje, da čovjek ima lepo lice, lepu zdravu kožu, kosu. Jedan dodatak zdravom životu čoveka. Planiramo tu da objavljamo neke nove podatke vezano za istoriju i za doktora Kamila Breslera i za neke druge ljude koji su u istoriji radili nešto što bi mi trebali da radimo. Ponovit ću izreku koju je zapisao jedan komunistički pisac u jednoj knjizi gde se ismejavao na račun Vojvode Kosta Pećanca. Kaže, Vojvoda Kosta Pećanac kaže da on neće da se meša u sukob između Hitlera i Staljina, nego on kaže, mi treba da spašavamo narod, a sudbinu rata će odlučiti velike sile, ha, ha, ha. Pa mi treba upravo danas, i ova emisija je u toj funkciji, da mi treba se bavimo spašavanjem naroda, da ljude informišemo, da se sklanjaju od sistema, od ludila, da se pripremaju za teška vremena koja su to sutra pred nama. Mislim, ne treba čovjek da bude nešto mnogo edukovan, da vidi da ovo se ide bez traga, da je ovo ludilo, da je ovo jedna histerija. Tako da nemam neke specijalne projekte koje planiram. Planiram ono, pripremam se tu, obilazio sam te planine, nastavim da obilazim te planine. Tako da sam tu snimio neke štekove da planiram sutra kad krene maltretiranje i proganjanje i terorisanje. Sad kad je bila ova pandemija, ja sam u selu funkcionisao normalno. Razumeš, nema ono, kod mene nema zatvaranja, nema nošenja maske, ali smo mi u selu, to je bilo zaključavanje zove u gradovima. Mi smo šetali i normalno funkcionisali kao da i nema pandemije. Ali to će sigurno u skoroj budućnosti, ja mislim da je to bio jedan ovako test šta oni pripremaju za neku ozbiljniju priču. A ta ozbiljnija priča, pošto oni znaju da narod uopšte ne misli svojom glavom, ogromna većina, oni unapred ti kažu šta će da ti rade. I ima jedan jako dobar film, mislim jako dobar film, informativan je da ti pokazuje šta će da radi, u pitanju horror film. Nije horror ono nešto kao ovi horori što radi Hitchcock i ovo ono, ali jedan film da ti on, zove se Krojačeva tajna, to je film koji bi svima preporučio da pogledaju, da vide šta oni, ti stručnjaci koji manipulišu čovečanstvo, šta oni nama spremaju. To je film koji je radila jedna srpska, mislim, iz Srbije, ne može da bude srpska kada objavlja takve filmove, produkcija koja ti objašnjava, to je film snimljen, mislim, 2004. ili 2006. Krojačeva tajna, Srbija 2016. I on ti futuristički kaže šta će da bude. I ono, zaključavanje, ludilo, policija, ono, ma kakvi nacisti, ono, nacisti mala maca, ovo su neki drogirani, ludi, Beograd zaključa, ne možeš iz Beograda ni da uđeš ni da izađeš, nema struje, ma ludio, znaš šta je ono? Ha, ono neki, taj što je gradonačelnik, neki ludak, nešto se cereka, znaš šta je ono, jezivo. U stvari, on ti kaže šta se sprema. I on te obaveštava unapred šta će da ti radi, i ti sad ako hoćeš da dođeš u Beograd ili u neki drugi veliki grad da živiš i da uživaš blagodeti grada, Bog je dopustio da te on lepo informiše šta će da ti radi. Tako da ima na internetu taj film, možda se nađe. Odakle informacije, autor? Molim? Odakle informacije, autor? Pa imao neke informacije, sigurno je on povezan sa nekim izvorima koji mu daju nešto slično kao Simpsonovi. Razumeš? Ti kad Kobe Bryant proda dušu đavolu i kaže, vidi, hoću da budem najbolji na svetu, a posle da budem najbolji na svetu određen broj godina, a posle me vi roknite.
Razumeš, i to je neka moderna filozofija. E, kad bi mogao da budem sa ovom ženskom, pa posle neka umrem, razumeš? To je ta filozofija. Evo, bit ćeš najbolji na svetu, ali posle ćemo da te likvidiramo. I to je bilo kroz istoriju. Kad su satanski svešnici organizovali ta takmičenja ko će da bude vladar u državi, bila su takmičenja i taj koji pobedi u tim gladijatorskim takmičenja postane vladar, 4 godine može da radi šta hoće, ima ženu koju hoće, ima pare da jede, da pije. I posle 4 godine biva likvidiran, ti si simbol Mesije, ti si simbol spasitelja, tebi ćemo da sada skratimo za glavu. Važi, bato, ja sam 4 godine živeo kako sam ja hteo, evo, pristajem da me ubijete. Nadam se da se Jokiću to neće desiti, da. On je najbolji na svijetu. Pa znaš šta, Jokić, ja mislim da će Jokić vrlo uskoro da batali košarku. To je moje mišljenje. Ovaj konjske utrke i to, ili? Pa on će se, znaš šta, on se bavi konjskim utrkama ne zato što on će tu nešto zaradi. Razumiješ, tu je, ne znam, nagradni fond 150 evra, 200, 300. Pa da, to voli, radiš. Ali on voli, razumiješ, jer svako ko je jahao konja i ko se družio sa konjima, mislim ovim pravim konjima, ne ovim lažnim, to je fenomenalno. Ja planiram kod mene kući da napravim štalu. To je malo zahtevno. Treba da ogradim tamo onu moju njivu, treba tu investicija i štala i ovo i ono. I planiram, znaš, da kupim konje, ali ne neke ove engleske one od 3 metra, nego ove brdske konje. To su mali konji kao što ima Boris Ivanović na Katunu Mokra na Komovima. Pa onda i ovi iz Podgorice idu kod njega na Katun Mokra da jašu. To su brdski konji koji nisu veliki, ali ono, konj, kas, galop, sve, ono, zadovoljstvo u fulu, razumeš? I oni nisu toliko agresivni, razumeš, da te baci i tako dalje. Ovi konji, ti punokrvni i tako dalje, oni ogromni konji, oni su opasni, tu moraš dobro da znaš. Tako da ja mislim da je Nikola Jokić jedan dobar dečko i da... Ja mislim da on neće dugo još. Vidi se da on igra tu košarku onako, nije on nešto, ti njega nikad nisi vidio da on nešto pada u vatru. Ja mislim da će on vrlo brzo, ne znam ni ovu sezonu da će da igra, ja mislim da njemu već se to sve dojadilo. On je dokazao da je najbolji, šta sad on tamo i da se opet dalje dokazuje. Razumiješ, ja mislim da će on to da batali uskoro i da će se baviti, da dođe lepo kuću, Sombor se bavi konjima, da uživa u prirodi sa svojim detetom, sa ženom. Razumeš da mu žena rodi još 5 dece, 10, da uživa sa decom, ima tamo, vidim da su mu roditelji okej. Tako da on uživa u porodici, u prirodi, Somboru, lepota. Tako da ja mislim da on neće još dugo da igra košarku, da će on to da batali. Da, vidjet ćemo, ne znam. Mi ćemo sebi, Sinke, ja ponije nabaviti, tako, Sinke? Da. Ništa, evo. Hvala ti, evo... Samo s timke treba da znaš poni kada osti miris cigare, ono počne da se trza, razumeš? Tako da... Ali umereno može. Rekao mi je moj prijatelj da postoje cigare od lekovitih biljaka iz Kube mogu da se nabave. Ja mislim da ima tu u Hrvatskoj neki zastupnik. Iz Albanije. To će rado da riješi onda. Ajde, kratka pauza, vraćamo se u Q&A-u. Capa rapa.